Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Kontranapad podcast. Pre nego krenemo i najavim gosta, moram da spomenem ljude koji nam pomažu da snimamo, pre svega tehničkog partnera Tehnomediju, a zatim i kompanije Mleko i mleko, Credium, Rafting Camp Tara DMD i Lokomoto Centar. Nemojte da se plašite od moje majice danas, nećemo pričati o rukometu, odnosno nećemo pričati samo o rukometu, iako je gost moj rukometni brat Sreten Rašković, komentator TV Arena Sport. Sretene, dobrodošao. Hvala na pozivu, hvala što si me stavio u eminentno društvo, jer sam pratio svaki podcast od početka. Onako, pričali smo o tome, iznenadio me poziv, šta ću ja ovde, ali i pričat ćemo svašta nešto, verovatno će biti zanimljivo nekom. A hvala na stabilnim stolicama, pošto verujem da sam najteži gost koji je sedeo u stolici od početka. Pazi, kad sam, evo Marko zna, kad sam pokretao podcast, rekao sam osnovno najbitnije stolice. Znači najbitnije su stolice, da ljudi mogu da izdrže i da se osjećaju komotno. Tako da, eto, znao sam zbog čega, planirao sam te. Tako da osjećam se sigurno. Da ne bude da je slučajno. Dobro, neću da te hvalim na početku, to ću kroz emisiju, da ne bi crveneo, ali ti dobro znaš šta ja mislim o tebi i šta si ti rekao pre emisije, tako da idemo od najaktuelnije stvari. Evo, izašao si iz kabine, TV Arena Sport prenosi sve mečeve svetskog prvenstva, Argentina, Saudijska Arabija 1-2. 1-2. Nisam gledao na svetskom prvenstvu utakmicu gde u jednom poluvremenu jedna ekipa treba vodi 5-0, a onda u drugom poluvremenu izgubi tu utakmicu. Pa, moj najjači utisak je onako i da sam sedeo u fotelji i novinarski je da deluje da Lionel Scaloni i igrači nisu imali uopšte rezervni plan i verovatno nisu verovali, posebno posle takvog prvog poluvremena, da može da bude 1-2 na semafor. Jer u tom trenutku prave se neke izmene, ali igra ostaje ista, sve se svodi na žustrinu i neki intenzitet i kreaciju pojedinca i ostaju bez rešenja. Naravno, Messi kada je neproduktivan, on je balast timu, a sada se videlo da nije napravio opet nijedan dribling, nijedan višak, sad će me neko vređati, pljuvati, jer zna se to kako je podela, čim pričaš o božanstvima, Ronaldo, Messi, to ne možeš da izneseš stav, svako ima pravo na loš dan. On je došao silno motivisan, oni su nikad ujedinjeniji u odnosu na neka prethodna vremena, oni dolaze posle više od 2 decenije kao šampioni kontinenta i kao što kažeš, 7 offside zamki, poništeni golovi, ti od mirnih 1-0 ulaziš u haos u 54. minutu, imaš 2 primljena gola, nisu primili gol na 6 utakmica i onda Saudijska Arabija koja otprilike i taj veliki broj navijača na tribinama koristi sjajno, ipak je ovo prvi mundijal u arapskom svetu, to nije mala stavka. Možda nije toliko potencirana za te ekipe koji su outsideri. Ali Saudijska Arabija domaćin. U jednom trenutku, pored bučnih Argentinaca koji su svuda najglasniji, nisu bili bučni. Oni nisu bili bučniji od protivnika, pod 1. Pod 2, činjenica da je izašla na teren postava koja imala 9 igrača iz jednog kluba. To nekad u fudbalu kao nije faktor, boga mi bio je faktor. Saudijska Arabija pre svega nema taj kulturološki šok, nema to pitanje šta i kako, klima ista, sve isto, oni su samo preselili, ajde, tako, ko zna koliko puta su bili, boravili u Dohi i pre toga, tako da baš sam razmišljao o tome i taj stadion Lusail koji je najveći, 88.000, verovatno nije slučajno izabran da bi mogao da pokupi tu grupu gde su Argentinci takvi kakvi jesu, a Saudijska Arabija praktično domaćin. Da, i plus, logično je da njih ima mnogo, ono što meni je manje logično, ali eto to samo govori šta je fudbal u Argentini. Argentinci jedni od najvećih potrošača kada je reč o kupovini karata u Kataru i onda shodno tome logično da bude na ovom stadionu to. Isto tako sam čitao još ranije da je mnogo ulaznica prodato za Srbija-Brazil, pošto je isti stadion i onda logično je bilo da ovakva scena bude postavljena za ovu utakmicu. Sad, ja nisam imam utisak lični uopšte u slušalicama da je toliko navijača Saudijske Arabije dok stvari nisu počele da se menjaju. Oni su u belom, nisu samo u zelenom. U zelenom su ovi moderniji, verovatno ovi malo više okrenuti veri su u belom, tako da se i ne vide. Ali bili su glasni u jednom trenutku. I nema šta, čisto kao suza, zasluženo, oni su iskoristili svoje prilike na Scaloniju ovima da razmisle šta i kako, jer idu im teže utakmice. Bilo je u jednom trenutku zaista, ne mogu sad kažem neprijatno, nema ja šta meni da bude neprijatno i prijatno, ali bilo je loše gledati da takva imena koje imaju status drugog favorita i status šampiona kontinenta nemaju rešenje.
I čak atletski, šta sam ja zapazio, nijedan sprint nije dobio ni jedan napadač Argentinu u jednom trenutku, bez obzira da li su napadali po širini ili po dubini, i onda ispada da ta uigranost zadnje linije atletske sposobnosti predstavljaju ogroman faktor i premustvo za Saudijsku Arabiju. Za razliku Engleska i Iran, gde si jasno vidio da igrač Engleske pretrči bez problema nekog defanzicije Irana. Mislim, Kane kad je onaj gol i tako dalje, a ovde stvarno se to nije videlo. Ne. Da li je to sada već neka dublja analiza kakvu su oni generaciju odgajili i koji su kvaliteti argentinskih igrača koji su bili poznati po agresivnosti uvijek? Dobro, pitaću te za Argentinu, s obzirom da pratiš što ti je vokacija pored rukometa, naravno južnoamerički fudbal, to jest argentinski. Je li ova reprezentacija stvarno kvalitetna? Ili je svako svetsko prvenstvo mora da ima mit, sad imamo mit o tome da Leo Messi ne sme da se oprosti bez boginje, odnosno da je to ta priča da ako hoće da bude najbolji svih vremena mora da je osvoji i da mu je ovo posljednja šansa i da sad svi možda i preveličavaju Argentinu, a evo ja, Di Maria, Messi i ko je tu još taj ekstra kvalitet? Ajde da zamenimo teze ovako, priprema utakmice mi je pomogla. Samo 3 igrača u sastavu 26 imaju 2 i više mundijala, odnosno Otamendi 3, Di Maria 4, računajući ovaj, i Messi 5. Svi ostali, odnosno četvorice imaju po 1 i imaš 19 debitanata. To je prva stavka. Između ostalog i prvi špic je debitant. I onda shodno tome, Scaloni ti je najmlađi trener koji je postao selektor sa prethodnim iskustvom pomoćnog trenera. Bez ikakve klupske karijere. Bez ikakve karijere. Imao on klupsku karijeru, ali ne kao trener, kao igrač onako, solidan, prosečan, stigao u inostranstvo. I sad, konkretno odgovor na tvoje pitanje, gledao sam mnogo bolje Argentine, u množini namerno pričam, u prethodnih 20 godina. Mit, romantizovanje onoga što su Argentinci, sve jedno sa drugim, serija od 36 utakmica bez poraza, gde su brojke malo napumpane posle završenih CONMEBOL kvalifikacija s nekim upitnim rivalima koji su poslužili za neku drugu vrstu sparinga i treninga, dovelo je do toga da su oni drugi favorit. Realno nisam baš siguran. Nisam baš siguran zato što, eto, ako je Romero danas izabran kao prioritet u startnoj postavi, zamenjen je u toku utakmice, ne menja se centralni defanzivac, osim ako nema žuti, ako nije, znači videlo je da je to labilnost, videlo se da je labilnost. Otamendi je zakucan kao neko ko odavno nije više bitan toliko na mapi. On ima iskustvo, ima autoritet, ali nije to ta klasa, znači neko ko sad ne znam šta nosi kao Van Dijk, kao pa čak i taj Lisandro Martinez koji igra u Manchester Unitedu i tako dalje, De Jong u Bayernu i tako dalje. I onda shodno tome, ako ne bude Angel Di Maria imao dobar turnir, neće daleko Argentina. Čak pre Messi. A videlo se opet kad Messi ne napravi direktno neku prednost, oni svi stanu i... Pričamo o argentinskim navijačima, osvojili su Copa America bez navijača. I da su njima navijači balast. S obzirom da su takvi kakvi jesu i vrše takav pritisak kakav vrše, jer bi možda bilo bolje da je zaključano sve. Pa moguće, odlična teza za priču, ali ne bi to možda niko od njih priznao nikada. Ali da je taj dres njihov težak, baš je težak. Baš je težak, čak verovatno iz činjenice da oni gledaju uvek u dvorište Brazila zbog tih 5 titula, a imaju i tog nekog kandidata koji je pandan Peleu, pa posle tog kandidata imaš još jednog. Ok, on ima svog savremenika u liku i delu Cristiano Ronaldo, ali sve to, taj dres je jako težak. I ta očekivanja su velika, verovatno da se kompenzuje sve ono što, ne znam, oni su sad pre par godina proslavili 200 godina nezavisnosti, postoji tu neki naboj, ponos. Falklandska ostrva. Sve, oni kad god odu na svetsko prvenstvo i ako Englezi nisu u krugu od 150 km, peva se protiv Engleza. Evo sad sam čitao njihove medije pred meč, ono, ko ne skače i to, to je bilo u maniru Engleza i mislim da navijači daju snagu dok onog momenta dok plan daje rezultat, ako me razumiješ. Znači dok je bilo 1 i stvari pod kontrolom, od momenta kada je 2-1, mislim da se mnogo razmišlja šta i kako ako se izađe s porazom s terena. Gledao sam neke dokumentarce, pljuvačina po Mesiju žestoka. Tamo, kada ne ide, kada se ispadne, nisi ti taj,
verovatno nisi ti El Pibe, nisi taj kalibar, nemaš ono što treba da imaš da bi osvojio. Između ljubavi i mržnje kod Argentinaca, mislim i mi smo poznati po tome, ali čini mi se da su oni to produbili do maksimuma. Pa ima svega, ajde da kažemo, pošto sam pratio klubsku scenu, te neke ikone se onako, baš se vole. Ali evo recimo da napravimo paralelu, Juan Román Riquelme je živo božanstvo Boca Juniors. Znači, posle Maradone, pre nekih drugih i tako dalje. To je čovjek koji otvoreno uđe u svađu sa Tevezom, čovjek koji kada kaže ulazimo u izbore, taj je pobedio, čijem je on timu, tako je bilo. On je postao podpredsednik, on je u stvari capo di tutti capi, Jorge Amel je samo ime kod koje stoji predsednik. I on je počeo da gubi naklonost navijača, imali su strpljenje za njega 3 sezone bez Libertadoresa, pa su počeli neki grafiti i onda se nešto desilo, pobediš Super Klasiko i opet to bude. To je najčešća ljubav. A za Mesija ide stara priča zato što se nikada nije dokazao Argentini i onda znaš kako to ide. Mi smo ovde osetili, nema ovde velike ljubavi Zvezda Partizan ako ti si osvedočen za jedne, pa da ti drugi aplaudiraju. To može baš neko ko, ne znam, nije mnogo bio na tribini, na stadionu, ko nema neki kompleks ili nešto onako da sebično gleda u tuđe dvorište. Tako, Rosario... A Messi dolazi iz Proletera iz Renjanina. Ali ne samo to, nego Rosario ima Newell's i ima Rosario. Grad od 1.100.000 stanovnika, nikad se to nije dokazao, ovi ga svojataju kao da je njihov, zato što je, ne znam, prošao mlađe kategorije, sad koliko godina već prošao, i onda ovi velikani koji su najbrojniji, znači Boca ti je 50+1 i ovi ostali, on je njima u tom smislu nezanimljiv, običan Argentinac, vjerojatno ponosan što je on Argentinac, što je Messi Argentinac. Svi ostali idu do tih detalja da su gledali većeg, da su gledali boljeg, da su gledali učinkovitijeg. Da. Tako da neće dobro biti. Moguće je da ako se krahom završi prvenstvo za Argentinu, da je on završio svoju epizodu. Da, dobro, selektor je rekao, selektor je došao na talasu, Messi će igrati, sa izjavom Messi će igrati koliko bude želeo da igra. I uspeo da ga odobrovolji da igra i dalje i uzeli su tu taj kup južnoamerički i tako dalje, ali ovo je nešto drugo. A znaš koja je tu priča u stvari? Šta kuloarski ide? Jorge Sampaoli je bio trener na poslednjem svetskom prvenstvu. Messi i par igrača je ušlo u slačionicu i rekli su nećemo da igramo u tom sastavu, ovih 11 treba da startuje. I sad Scaloni ti je bio jedan pomoćnik, Sebastian Becasese koji među vremenu počeo sam da radi i nije se snašao nekim argentinskim velikanima, ali pravi dobre rezultate sa Defensom i Justisijom. On je rekao, ja neću ovo da trpim, idem kući. Becasese je pokazao karakter, Scaloni je oćutao, sad dalje ćutao zato što je po prirodi ili je izabrao. Kad je Sampaoli završio, Claudio Chiqui Tapia, jedan jako ozbiljan preduzetnik, predsednik Fudbalskog saveza Argentine koji puca na mesto da bude šef Conmebola, jer je sad dobar tu, blizak, jedan od vodećih iza Eduarda Domingueza koji je Paragvajac, a koji su poznati po svemu i svačemu. Ne sad ne mogu tvrdim da su kriminalci, ne pričam to, nego malverzacije, selidba Super Klasika u Madrid i tako dalje. Chiqui Tapia je video da dogod je Messi tu, aura trenera ne sme da bude ta koja će da dovodi do kontraproduktivnosti. Scaloni se pokazao podobnim takav kakav je i njima se pogodilo hemija, rezultati i onda više niko nije dovodio njegov izbor u pitanje, manjak iskustva i tako. On je najmlađi selektor na turniru sa 44 godine, prva selektorska funkcija na velikom takmičenju ako ne računamo Copa America i negde ne možemo da se otmemo utisku da 2 ključa za kuću postoje. 2 ključa za kuću. Jedan je kod selektora, drugi je kod desetki. Tako ja vidim. I onda, dogod je tako, imaš još jednu, imaš još jednu kuloarsku priču. Marcelo Gallardo ti je trenutno argentinski trener na vrhuncu. 35 mladih igrača, prihod, 14 velikih trofeja, sve što se može osvojiti sem FIFA klubskog prvenstva, to je još uvijek malo nedostižno Argentincima i tako dalje. I bilo je da kad tako vodi klub da je vreme za reprezentaciju. I onda imaš oni koji tvrde da Marcelo Gallardo je gazda na dnevnom nivou. Znači dođe, pozdravi kafe kuvarice, obiđe mlađe treninge, selekcije, pogleda utakmicu, seče, sačeka trening prvog tima, on zaključava stadion. Takav čovek neće tatka na tatka. I onda, to ti opet kažem, to su kao neke priče iza kulisa argentinske, u smislu takav čovek će da uzme reprezentaciju kada on bude broj 1, ne da je apsolutista, nego da se slepo izvršava sve što on hoće jer snosi odgovornost za to. Sačekaće, u prevodu sačekaće da se Messi skloni. Moguće. I zato je Scaloni bio podoban i namestili su im se rezultati i još nije kraj za Argentinu, ali znajući koliko se oni loše
hvataju one pojasa za spasavanje kad krene dole. Mogu da mislim šta sad pišu mediji trenutno, dok mi pričamo. 3 sata posle utakmice. Jeste, Haos. krah. Ustali u 7 ujutru da gledaju. Zamisli novinare koji su celu noć pripremali do poslednjeg trenutka. Ja. Dobro, pa ako Argentina nije drugi, onda ko je prvi favorit po tebi? Pusti šta drugi misle. Pa po svemu onome što je prikazano, Brazilu su dali s razlogom tu titulu, ali sad će zvučati, neću ga kažem neozbiljno, ali bez obzira što ne igra Karim Benzema, to je i dalje najjači roster na svetu, aktualnog svetskog prvaka. I postoji tvrdnja, pričao sam sa mnogo kolega i ljudi iz sveta fudbala koji tvrde da su mnoge evropske selekcije zamaskirale u ovoj Ligi nacija, sada što je završena, neki svoj napon i konačan onaj raspon snagi. Tome u prilog ide kako je Engleska izgledala protiv Irana. Da sad upoređujemo Saudijsku Arabiju i Iran, to je ono kao klinci. Mi smo dobili 602 5-0, vi ste dobili 603 4, mi smo jači, oni njih. Ako gledaš po imenima i po činjenici da imaju internacionalno iskustvo, Iran je ispred Saudijske Arabije. Engleska se prošetala tu. Argentina se namučila uz taktički gubitak utakmice, da nisu imali rešenje i atletske sposobnosti. I onda ako gledamo s te strane, možda su Englezi koji su izgledali očajno, koji su bili poslednji, ispali u, možda sam sad i pomešao, ali trebalo bi da su ispali, ako nisu, nebitno, nisu mogli da budu na vrhu u Ligi nacija, sad sam zaboravio trenutno, ako ti Englezi izgledaju ovako, a izgledali su, postoji šansa da će evropske selekcije i neke druge tek pokazati pun raspon. I onda u tom smislu ja bih stavio Francusku, ako ne ispred, onda barem s Brazilom na to prvo mesto. I Argentina je previsoka za drugog favorita. Po mom mišljenju, ništa drugo. Ko još od Evropljana? Ja imam neki lični instinkt, možda veze nema sa životom, da može Labudova pesma biti Belgije. Pokvarilo mi planove to što ne može Lukaku u prvoj i ti imaš taj opet, ti imaš sad kao, to će zvučati ružno, ali imaš Edena Azara koji je propali Messi, ali jednostavno on je toliki da moraš da ga imaš, traka je njegova prva po hijerarhiji kapitenska, barem ono što poslednje znam od informacija, i da je on na nekom vrhuncu, meni su oni tu obavezno. Zato što zna se šta je Kevin De Bruyne, njihov problem su malo stariji centralni defanzivci i oni koji nisu toliko zapaženi, nemaju iskustva. I onda je tu disbalans u odnosu na prethodne godine kad su bili u naponu snaga. Francuzi, Belgijanci, ovakvi Englezi svakako, zavisi do kostura, to je taj gornji deo gde oni treba da se ukrste sa A grupom gde su Senegal, Katar i to, znači mogu da do četvrtfinala realno mogu da prođu i onda nije to mnogo utakmica do kraja za njih. Tako da ja bih te selekcije izabrao, ne bih sad mogao mnogo da dam, ne znam, Španija, Nemačka, nepoznanice su mi, evo iskreno, da tvrdim nešto. I od ostalih selekcija, evo sad mi je stao mozak. Jer ti Hrvatska nepoznanica? Nije mi nepoznanica s tim što mislim da tu postoji autoritet prethodnih rezultata, tu postoji visoki kvalitet bez obzira na godine i moment kako je neko imao polusezonu i postoji veliki nivo samopouzdanja, ali mislim da moment nije kao pre 4 godine. Iskreno, tako mislim. Nemam mišljenje dokle mogu šta mogu. Jedino što, eto, zavisi mnogo od grupne faze, kako će se otvoriti kostu žeb, jer mislim da su, ja volim taj izraz da koristim, svi su takmičari, ali oni su veliki takmičari. Kao Švajcarci u našoj grupi. To je podcenjena reprezentacija na ime, a takmičarski to je neko ko kad spustiš gard, ti si izbubecan, pa eto, Francuze pitajte. Da. Kako to izgleda. Da. Tako da Hrvati će napraviti problem, još ako ih rasterete nekog pritiska statusa vice šampiona, možda malo da se oni rasterete, bit će to potencijalno opet dobar turnir. Mada ne vidimo onaj domet. Eto. Ne vidim ni euforiju preveliku u Hrvatskoj, ili ne čitam dovoljno, ili ne čitam prave stvari u odnosu na nas. Možda su se negde zadovoljili i znaju da ono što su uradili to je već epohalno, a mi smo negde neiživljeni, mi negde čekamo da se potvrdimo. Mi odavno nismo igrali sa ovakvim autoritetom i mi odavno nismo godinu i po dana imali da pobediš Portugal tamo i Norvešku 2 puta u gostima. Bez obzira što Norveška nije ta reprezentacija, imaju to Haalanda, imaju u svakoj liniji tima neku zverku i ti pobediš njih 2 puta, pobediš Portugal kada si gubio 1-0 i svi momci izgledaju barem 30% bolje od onoga što kao im se realno prepisuje ili eto mi iz fotelje kada sudimo.
I onda shodno tome naša euforija negde opravdana, ali imaš svakakve komentare. Ja imam ljude koji su toliko uzbuđeni ili im se uvukla zebnja, tvrde da nećemo ni Kamerun pobediti, a koji su tu negde iz branše i nisu iz branše i tako dalje. Do onih očekivanja moramo svaki minut sve odgledati zajedno, pa ako tonemo zajedno, ako skačemo zajedno, ekipa iz, ne znam, iz detinjstva, iz kraja, svi ono. Tako da, mislim da su Hrvati umereni zbog svega što su prošli i neću, sad će zvučati možda lošo, ali malo su oni postali nadmeni zbog svega što su prošli da bi sad tek tako neke priče onako. Moguće da je to bila kulminacija ove generacije i onda su oprezni. Oprezni zato što nemaju prevelika očekivanja, zahvalni su što su tu gde jesu i njima će biti na neki način oproštaj od jedne cele plejade. Spomenuo si tu euforiju svetskog prvenstva, to je stvarno čudo. Mislim, posebno osjećanje, neverovatno, stvarno. Evo, tu je Marko, a i Bogdan mi nije nešto od tih sagovornika, ali evo, svetle ti oči, svetli meni. Nije kao pre, malo mi je posao uzeo, dosta toga nisam gledao, ali znaš zašto mi svetle oči? 98. Znači ti si imao si... Išli smo da budemo svetski praci, samo je Sloba Santrač bio pogrešna stvar, tako. To je bila definicija svega. A to je sad ono priča, nije se on ni pitao, nije ni sastavljao, Miljan je dalje vukao poteze i tako dalje, ali varijanta je bila šta, ti imaš 17, ja nepunih 16, goriš, ja sad znam da ti kažem svaku grupu. Znam otprilike svaki scenarij, ne mogu svakog gola se setim, znam ceo kostur da ti kažem, znam kuriozitete koje su bile, kako je Bobo Vieri slavio gol kad je izbacio, Čileanci sa Salasom i Zamoranom u toj grupi, Tore Andre Flo, Škoti koji idu na žreb i znaju da izlače Brazil tradicionalno, izvuku Brazil u grupi, Maroko, ma ne možeš da veruješ, Rumuni šatirani, svi odlaze, drugar se to leto šatira, mi ga zovemo celo leto Rumun, razumeš, ma znaš kako, to je sve gorelo, ja koji ono u isto vreme zaljubljen do ušiju, sedim u dvorištu, ono, lomim se, idem kući, igra se sa, ne znam, sa Iranom, ovo ono, kao, sad velika dilema, znaš, prvi put osjećaš ono, leptirići u stomaku, to, kao, što mi kao radi puls ovako jako, šta se dešava, šta je ovo, gledaš, ona ti došla u dvorište, da li će šta, fudbal, ovo, znači, podvojenost velika, ali ja, ono, lični notes pišeš, beleške, komentari, šta se, toliko je ostalo dana, mislim. I kakav je završni komentar toga? Kakav je završni komentar, gledamo sa jednim od mojih današnjih kumova, on ima Mijatovićev dres iz Reala. I treba da idemo sa lokacije koja nije u našem kraju kući. I svi se složimo, skini dres, brate, ko znaš ko ide kroz grad sad. Eto, ko zna koga ćemo sresti, brate. Znači, skini dres, ono, da odemo kući normalno, molim te. Trese se, krenuo sam nešto kažem što ne treba, ali trese se, prečka i dalje, znaš, ono, najiskorišćenija rečenica. Posle toga više meni nikad ništa bilo isto. Termini, Južna Koreja, Španci, Italijani se žale, znaš, onda kad ideš po godinama, Cannavaro diže onaj pehar, Materazzi i tako dalje, tu već gubim kontakt. Sa antifudbalom nekim. Opet reprezentacija dolazi, opet ti slome srce u nekom smislu i komentari, razočaranja, ne igrači, ne mislim na to. Meni je ona utakmica sa Australijom jedna od najboljih koje sam gledao kada sam imao formiranu svest. Nije ti se dalo. I onda oni nalaze zamerke Antiću i tako dalje. I onda, znaš, fudbal je postao takva mašinerija i biznis da niko nije čiste duše do kraja. Pa šta je ako je Antić imao 2 igrača po nalogodavstvu? Jeste se plasirali, jesmo igrali dobar fudbal, pa šta, ne razumem. Sad, znači, svi, to je ono kao tražimo manje zlo, nije manje zlo, tražimo većih stručnjaka, brate, svako mora da ispravlja ruke. Nisam ovde da branim Antića, nego samo kažem tako je tad bilo, ali kao 98. nikad više ništa slično meni, bar. Pričaju ljudi, imamo najbolju reprezentaciju ikada. Verujem da su to pričali 82. i 90. i 98. 98. sigurno. A nisam baš siguran, evo sad ispašće... I sad pričaju i dalje, i sad kao nikad nismo imali ovakvu reprezentaciju. Bolje je nego 2010. pretpostavljam, kad smo pobedili jednu Nemačku. Sad, koliko je to dobro? Ja ne bih... Sad kao neka osoba od autoriteta koga ljudi slušaju, trebalo bi da ti iznesem nešto da ja pokažem svoje znanje i sad nezahvalno jako. Ja mislim da svetsko prvenstvo za nas može biti opasno ako se talenat u napadu ne iskoristi i ako, ne znam, jedna pogođena stativa bude stativa, a ne gol. Ako me razumeš, stara mantra, znači malo više našim sportovima, napad donosi pobede, a odbrana donosi trofeje. I onda s te strane disciplina na svetskom prvenstvu se nekako odlikuje
u tim ključnim mečevima da ga ne primiš do pravog momenta, a onda da daš gol. Eto, možete da pitate Liverpool i Real Madrid kako je izgledalo finale. Znači, ovi su znali koliko će šansi imati, Courtois je nešto odbranio, ovo su ostalo pohvatili u bloku, znali su da će Trent Aleksandar da zakasni i primili gol. Šta hoću da kažem? Naša defanzivna linija ima momke koji su jako srčani, kvalitetni svako na svoj način, ali nije najveći kvalitet tima. Ako ne bude discipline u pojedinim trenucima, možda se tu iskaže neka ranjivost, ne da je to slaba tačka, daleko od toga, nego realna ranjivost, jer ti ideš da igraš za gol više. I kad ga ne budeš dao, a desi se da ga primiš, od takmičarske ekipe kakva je Švajcarska, tu može da se javi problem. Ja ne prognoziram, ja ne kažem da će tako biti, nego kažem, zarad toga da su bile kao, da je ovo najjača reprezentacija. Sve ima svoje. Drugo, ja verujem da će oni biti spremni, ali Vlahović i Mitrović ulaze bez pravog takmičarskog ritma jer su se čuvali za ovo i to kad dođe, tad kad krene srce da pumpa, ti zaboravljaš da li si spreman, nisi spreman, ali na duže staze, na činjenicu da je odobreno 26, a ne 23 igrača, na činjenicu da su svi oni prešli sa evropskih 10 stepeni na njihovih 29, a bit će još više, da će se igrati u svim terminima i tako dalje. Mislim da je iluzorno pričati kakva je reprezentacija, nego je bolje pričati šta imamo u ovom momentu i koliko mi možemo se prilagodimo. Ne da se prilagodimo, nego da nametnemo. Ako je Pixi taj motivator koji izlači iz njih 100% mogućnosti i preko, što je ono kao nepravilno reći, onda, ne znam, napašćemo Kamenu s 2 igrača. Sa Brazilom ćemo igrati s 1 napadačem. I onda ćemo probati, kao što smo uzeli loptu i Portugalu u Portugalu, kao što smo uzeli loptu u Norveškoj kad je Vanja odbranio onaj prvi šut Haalanda i tako dalje, sigurno će biti nekih momenta. Koliko je dovoljno i koliko je dobra reprezentacija u odnosu na neke prethodne, baš mi je nezahvalno da pričam. Dobro, a kad pričamo o rezultatu, evo sad sam bio u Ljubljani, znaš sam, završnica Evropskog prvenstva rukometu i sad novinari odavde, odande i naravno u fudbalu se više priča nego o ženskom rukometu. I pitaju me šta, kako, dokle, kažem, grupa kad se prođe, to je meni kao da si ušao u finale. Jeste, sve si rekao. Zato što, prvo, nezahvalna je grupa, ja stvarno ne pravim alibi, ali evo, rekao si u rukometu, kao što su devojke dobile ovu grupu, gde na kraju vidiš gde su bile i Danska i Švedska, nebitno, ali nezahvalna je grupa pod 1, pod 2, ono što me plaši, što niko ne priča o tom Kamerunu, ali kad pogledaš te primarne pozicije, to su dobri igrači opet. I oni imaju svoj motiv, i oni imaju ta Gana, isto 2010. nismo o njoj razmišljali, na kraju nismo bili blizu tom nečemu. I onda takmičarski momenta Švajcaraca, koliko su na okupu, koliko su uigrani, jako teška grupa. Drugo, znaš, onda kao dokle možete. Portugal, to ti ono kao da na velikom takmičenju, nije bukvalno, ali da dobiješ u kratkom periodu takav Portugal, njihov problem je, ja mislim, selektor, a imena imaju zastrašujuća. Urugvaj koji... Meni je Urugvaj, recimo, rival najmanje poželjen u nokaut fazi, ako idemo malo unapred, sad maštamo, zato što su to najveće barabe koje mogu da čuvaju Mitrovića i Vlahovića. Ja mislim da će tada momci dobiti najviše batina ikada od nekog. To je po njima, po stilu, znači da li će igrati Maturi Godin, Jimenez, kogod, znači to su momci koji će ih prebiti, ako dođe do toga. I onda, kojim mi dometima pričamo? Grupa jako teška, ukrštanje jako teško, ako tako bude, sve što urade, to što si rekao, premija, samo da se izađe iz grupe. Da ne bude tu nekog kraha i tako dalje. Pixi sve to zna, oprezan u izjavama, svako drugo pitanje je kad će boginja u Srbiji i ovo i ono, znamo i tu nema to, loženje mora da bude, jer drugačije mediji ne mogu da funkcionišu, mislim, pretpostavljam. Mislim, za tu histeriju su i mediji odgovorni, ali i mediji mere puls naroda i to se tako neka simbioza stvori. Kako tebi izgleda fenomen Dragana Stojkovića Pixija, heroja našeg detinjstva, koji ima ozbiljno iskustvo, ima promašen penal 90. ima tu 98. i sve što ima ozbiljno iskustvo. Mislim, ne znam toliko selektora sa takvim igračkim iskustvom, realnim, da su bili vođe svojih reprezentacija na svetskim prvenstvima. A baš to. Ja mislim da gospodin nije hteo da se prihvati posla dok ne bude svako razmišljao kao on. Ne da slepo veruje u njegove ideale, nego da reflektuje dozu samopouzdanja koja je opravdana talentu i kvalitetu i uloženom trudu koji imaš. I ako on stalno hoda ovako i veruje sve, i ako te on ubeđuje, ne nameće, nego te ubeđuje i kaže tako će biti i treba da bude, zato što imaš to i to se savršeno vidi. Moj je utisak da ovde imamo momaka koji igraju
preko 30% svojih kvaliteta u odnosu na standardnu klubsku scenu i da je zajedništvo podignuto na taj nivo samo zato što su stvarno videli koliko mogu. I meni je taj fenomen trenutno, da ne omalovažim neke druge, najvredniji u sportu. Ako gledamo vrednost fudbala u odnosu na druge i kako je preporođena reprezentacija, to jeste fenomen za mene. Jer ja sam bio mali kada je normalno bilo da gledaš vedete u klubovima, da klubovi igraju bitnu scenu na međunarodnoj sceni i tako dalje. Neću ja sad tu nešto da ti pričam, pamtim ja, slabo se to pamti, ja sam 83. nečega se i pamti i tako dalje. Imam kolegu koji je 82. kojim je 90. prvenstvo zakucano kao meni 98. Znači, meni je 90. Ja sam u nekom smislu kasnije sazreo i to, ali hoću ti kažem, Dragan Stojković Piksi predstavlja sinonim za uspeh. Da ne ulazimo sad u to ko šta ima s njim i protiv njega, dalje, stare priče i to. Predstavlja sinonim za uspeh i on nije hteo da uđe tu, da bude deo i vođa čopora koji će da se snebiva, koji će da sumnja u sebe, koji će da pokaže ranjivost i s te strane to je najveći benefit. Znači, neki talent i kvalitet je postojao, jer to su igrači koji su već odavno na međunarodnoj sceni, igraju bitne utakmice i tako dalje. Meni je sad mnogo bitnija priča šta posle mundijala. Znači, sad se već pojavljuju neke priče šta i kako i tako dalje. Jer njegov fenomen može da traje, to je najveća suština za mene. I ova reprezentacija može da raste, u godinama je tek treba da sazri. Treba da vidiš sada kako će izgledati motiv Dušana Tadića, dometi i tako dalje, konkretan uticaj, velika hajka se vodi protiv njega u Holandiji, a čovjek je dao 2 ključna pasa protiv Norveške, oba ona pred pasa za asistenciju je dao Dušan Tadić, tako da za reprezentaciju on sigurno u svakom trenutku može da pomogne i zna šta treba i onda ako se zadrži osovina sa istim vođom, kapetanom, mislim da fenomen može još da poraste, pa da postane mitomanija. Da. Recimo. Da. Pa da stvarno se desi nešto, treba se desi, ali ne mora ovog puta, može i u naredne 4 godine. Ide i evropsko i svetsko. Dobro, ajde 3 imena koje će obeležiti igrački ovo prvenstvo. Ako kažemo da Messi i Ronaldo nisu blizu titule, a jel te, obeležili su eru i pretpostavljam u 21. veku pretpostavljam, složit ćeš se, 2 najveće klubske karijere, jedna i druga. I sad, mislim, opet to je šlag koji bi trebao i jedan i drugi, a verovatno tu svetsku krunu neće dočekati ni jedan ni drugi, ili možda Messi hoće, od Ronalda iluzorno očekivati to. Koji su igrači koji misliš da mogu da obeleži, da izbiju prvi plan? Pa ajde kažemo šta su lične želje. Ja bih voleo da ovaj period života Aleksandar Mitrović naplati. Najskreniji. Narodni heroj. Ne, stvarno bih voleo, zato što su mu brojke impresivne i uticaj na igru i to koliko je on one svoje najjače segmente dodatno, znači, unapredio da u Premier ligi gde su ti faktori najjači, ako on stane gde treba da stane, ti si već 50% u problemu. I ako stigne dobar centaršut, i sad ne bude ni on čudotvorac i tako, nego samo kažem da je moment takav da bih voleo da on bude jedan od, jer to bi značilo da Srbija ide daleko i da dobro izgleda. Druga stvar, od ostalih igrača sada jako je specifično, jer prvi put se igra odnosno igra se u sred sezone i ako gledamo ko je klubski dokle stigao, zanimljivo pitanje, zato što sam odmah pomislio na ove ekipe koje je favoriti i znaš koje ime, odmah mi izlazi Kevin De Bruyne. A to ne mora da znači. Baš zbog te uloge koje ima, baš zbog toga što će svi biti fokusirani na njega i onda neki novi heroji mogu da iskoče. Kevin De Bruyne nek bude samo na osnovu svog kvaliteta, jer on i kad ima budnu pažnju protivnika napravi doprinos i to zašto ja imam neki osjećaj da su oni možda neki favoriti senke na osnovu tih brojki. Mitrović bi jako voleo da bude u tom maniru i ne znam, evo sad iskreno da ne stopiramo ovu tečnu priču, ne mogu da se setim ako imaš neki predlog, ako si razmišljao. Nisam. Pa ne. Čekam tebe. Pa ne, evo iskreno, znaš, nema Karima Benzeme. Neki Brazilac nešto. Mislim, tu je standardna priča. Nema, tu se očekuje, znam od koga ne očekujem, ne očekujem od Antonija ništa. Došao je u Manchester United, plaćen toliko, ima talent, odličan je, ali... A možda neki Vinicius nešto? To je dobra teza.
To je dobra teza, on je u najpozitivnijem smislu dečko zver. I vidjet ćemo projektovanje za startera po nekim pričama. Ne znam, ali ovo su mi neki igrači, jer mislim da baš zato fudbal 11 ih je, mislim da možda niko neće imati baš takve brojke. Eto. Mitar je toliko voljeno stvorenje da ja, kad sam nervozan, ja upalim njegovu sliku kako jede picu i kad vidim onaj kjez njegov, onaj najdobronamerniji, onaj luckasti, ja raspilavim se. Dođe mi da ga zagrlim, poster da napravim u kući u prirodnoj veličini. Ja znam još uvijek neki ljude koji nisu nešto tu otopili, odradili, ali... Dobro, možda navijački, nešto. Zato kažem. Mislim, sećamo se kako je provocirao onog Stamenkovića iz Nefčija, bukvalno na vezi Partizana. Ali on otapa srca sad više nego iko pre, pa da mislim, ja znam. Ako nije zaslužio, šta je sve uradio čovjek, koliko je golova dao, mislim, to je najslabija klubska karijera spram ove reprezentativne, to je neverovatno. Ma i generalno status, ako gledaš ko su ti koji su bili na listi strelaca pre i nedodirljivi, to kad skine... Peđa Mijatović je došao 98. kao čovjek koji je rešio Ligu šampiona. Da. Tako dalje. Ma i ti Čileanci i sve ostalo. Mada i eto, Mitrović ima titulu omladinskog prvaka Evrope. Znači neki pedigre postoji. Izašao je iz škole za koju znamo da samo Ajax može da se stavi ispred po broju napravljenih fudbalera i tako dalje. A više ne. To je nešto drugo. I onda shodno tome ja bih baš volao da to bude neka renesansa, da se sve zaokruži. Ja opet tvrdim, svi maštamo i to i u 90 minuta sa onim karakterom sve je moguće, ali mislim da nam duže staze ova generacija treba da ispeče sada neki zanat sa ovim selektorom da bi se vratilo negde drugde. Ali to opet je neki sad prizvuk pesimizma, tako da ne bih da pričam dalje. Da. Dobro, a si pristalica one teze Neleta Karelića, sve bi dao, sve ova zlata u raznim rukometima, odbojkama, košarkama, dao bi za jedno dobro četvrtfinale svetskog prvenstva fudbala. 98. da. Mnogo godina kasnije ne. 98. on to ispalio negdje, da. U to doba. Ne, nego 98. ja kao takav, da. Da, jasno. Sve, dajte, šta je? Ugasi sve. Ma ne, hoćete moju za užinu, ili treba sve to godinu dana da dajem, sve može. Danas ne i ne želim bilo koga da uvredim. Imam ja, postoji krilatica u redakciji Arene Sport, kada se onako interno priča malo i 9 je šalon ozbiljnog sporta, kad se spravi gradacija šta kome pripada od mesta, znamo tu šta je broj 1 i šta je nedodirljivo, ali generalno mi kao nacija, ako gledaš, ne igra se fudbal baš svaki dan, veliko takmičenje i tako dalje, i onda mnogo je ljudi koji su doneli uspeha i zamisli sada koliko radosti, evo krećemo od mog rođenog brata, koliko radosti su njemu doneli Filip Filipović, Andrija Prlinović i tako dalje. Neka je 9 šalon, ja bi umrao za jedno zlato rukometu. Vidi, ja sam 2-3 cilja sam zacrtao sebi šta bih voleo, a to je jedna od stvari je Stevan Stevanović i ja tu jednu medalju više u etru da dočekamo, pa brate, malo i granica profesionalizma se probije onako da damo oduška, brate. Tako da... Neka bude i za 20 godina, samo neka dođe. Dok smo živi. Neka dođe, jeste, u ovoj eri, brate. Da ne bude opet, citirao sam te pre... Izlazili smo iz dvorane Zlatorog i setim se, evo ga Žika Bogdanović i kaže prva nedelja Srbi idu kući. A drugi dolaze. Da. Ili u izvornom izdanju ozbiljan rukomet počinje da se igra kad srpski novinari kreću kući, a hrvatski dolaze. Još preciznije, da, eto, dobro. Ali i onda kažem, s te strane nisam pristalica toga. Nekad jesam bio, zato što mi je fudbal mnogo više značio i nije se to proširilo, ali... Nije to sad slučaj. Dobro, mislim da smo zaokružili ko je hteo da nas gleda zbog fudbala, gledat će. Idemo dalje. Kako si ušao u komentatorski posao? Iskreno tome sam maštao od uvek i to baš o ovome. Od početaka priče nemam taj problem da kažem, nije sad neka sujeta nešto, kolega Stojanović kako se predavao sadržaju Premier lige na BK, tada sam bio inficiran time da još više uživam u sadržaju kad se poistovetim s njegovom energijom. Majstor. Tada to vreme, to je meni nekako romantično, tad sam se
zaljubio u Premier ligu, u tu dinamiku, taj folklor, kulturu, kako osjećaju fudbal, kada ide navijanje, kad se diže. Iako ima strastvenijih, iako su me umeđu vremenu Argentinci, znaš, ne znam, to ti je kao cura i ljubav iz osnovne škole i onda sagoriš na fakultetu. Tako je meni bilo, ta kultura je engleska i onda ono sve što su mi dali Argentinci u slušalicama noćima, iz noći u noći, nebitno šta je na terenu. Ja sam s jednom iz srednje škole i danas, pazi šta pričam. To kažem, navodimo. Pa ja sam svoje sve ispratio ili one mene, tako je bilo. Ali uglavnom, suština je da sam maštao o tome i onda sam krenuo nekim drugim putem, bila je univerzijada, nekim drugim poslovima sam se bavio. Umeđu vremenu uzeo sam diplomu tog fakulteta koji je osmišljen pred IFU, pokojni Srba Janković je pokrenuo, jako dobar projekat gde smo dobili mnogo toga iz novinarstva, slušali neke difovske predmete, gde nismo baš bili dobronamerno dočekani od profesora, što je negde i okej. Znači ti imaš sportistu koji se školuje za nešto i radi sve vrhunski, a ja dobijam neki poluprogram da bi samo nešto osetio, ali opet je bilo jako dobro. I pandan tome je sad fakultet sporta na Novom Beogradu, koji baš neguje sportsko novinarstvo u pravom smislu. A način kako je došlo do toga, pa redakcija Arene Sport, gde su sada moje kolege i nadređeni, hteli su da naprave plejadu svojih ljudi 2010. i pozvali su Srbu Jankovića i Srba Janković je predložio 5 momaka koji su bili generacije iza mene 2007. Jedan od njih nije mogao, a sticajem okolnosti moj kolega Boban Stefanović i još par ljudi su bili na egzitu volonteri. I da bi otišli na probu na Arenu, trebali su traže slobodnu smenu tu. A tim liderim je bila moja bivša devojka. I kada je čula da jedan ne može, ona je rekla pa može Sreten. I onda su pozvali Srbu Jankovića, oni i ja smo imali kao, nije to bila svađa, nego smo imali raspravu neku, jer sam ja Bolonju pogrešno shvatio, ja sam mislio zato što radim da treba da imam povlastice, kad privređujem za život, treba da dolazim da, ne drugačije slušam predmet i tako dalje, i onda sam morao celu godinu da slušam, međutim nije to bilo nikakvih razmerica na predlog da ja budem taj peti koji će otići na Arenu na probu, on je rekao bez problema može i ja sam došao među tom petoricom i od nas petorice trojica smo ostali, ako se ne varam, odmah i Marko Kaličanin koji nije više na Areni, Boban Stefanović i ja i to leto smo malo pisali, malo probni prenosi. Ono što je njih zaintrigiralo, tada je Vladimir Maksa bio glavni na rukometu na Areni, trebalo je da se oformi redakcija jer je već bilo dosta sadržaja, Stevan Stevanović je bio od aprila tu, ja sam to leto počeo 1. 2. septembar ili 31. avgust, Kiel Hamburg, Superkup i tako je počelo. 12 godina kasnije, 12 godina i nešto kasnije, ja mislim preko 3000 prenosa, fudbal nisam radio do 2014. samo rukomet. Dobro, radiš posao i snova za svakog klinca koji se lože. Mislim, nema ko se nije ložio na to. Mislim, čak i ja koji više volim pisanu stvar, mislim, ko kao klinac nije oponašao neke... Ma mnogo je lep posao. Mnogo je lep posao. Na stranu sad tu nismo ovde da pričamo o realnosti života i o detaljima koji sve prate i tako dalje, šta, kako, momentima kada, imao sam ja 2-3 ključna momenta kada je bilo ili, znači kada je jednostavno razvoj bio takav da utrošak vremena i nadoknada nisu bili isti i tako dalje, ali to je nešto drugo, to mora da se istrpi, jednostavno ne možemo se zanositi time koliko god je lep posao, ja nisam čovjek koji jednim rezom spašava ljudski život, koji je na vetrometini, koji radi težak fizički rad, koji odgovara za ljudske živote i tako dalje. Ja smatram da naš posao nosi određenu dozu profesionalnosti i znanja koje treba da prenesemo, pre svega jezički. Znači da se ne zapati ono što ja pričam u etru, da bude prihvaćeno kao ispravno, znači pričat ću onoliko koliko znam srpski jezik, ali da je ispravno. To je jedna od najvećih odgovornosti. Sve ostalo spada u dozu poluzabavljača. Da me niko ne shvati pogrešno od mojih kolega, da se ne uvrede i ovi stariji, jednostavno, posebno na kablu, na kablovskoj. Javni servis je nešto drugo. Znači imaš odgovornost, imaš standard, zna se gde ide pristrasnost, gde ide nivo profesionalnosti, ali na kablu kada si dnevno na 2-3 prenosa nedeljno, na 5-6, ti moraš imati nešto u vidu poluzabavljača, da li je to boja glasa, da li je to dinamika, da li je to servis informacija, nešto mora postojati, ali da je posao lep, prelep je. Dobro, zabavljaš, ima raznih teorija, komentator treba bude ovakav,
treba bude onakav. Imali smo staru školu, sećamo se dobro, gde se i čuti po minuti i nemam pojma onda smo imali Acu Stojanovića koji je došao i krenuo da zatrpava informacijama i sad to nekome mnogo svidelo jer to bila revolucija, znaš i sam sa onim najavama i tako dalje. Ljudi koji su protiv toga, ljudi koji su za, ako ne mogu da mu ospore, apsolutan kvalitet, mislim, tu nema šta. Koja je tvoja filozofija? Moja filozofija je da moram da se poistovetim sa sadržajem koji radim, ne da ja tvrdim da ja to mogu da izvedem ili da treba da izvedem bolje, nego da poštujem veštinu tih ljudi. Znači, moja mantra je da se moja strast oseti zato što sam se ja poistovetio sa tim i zato što ja uživam u tome. Tu postoji granica koja može da se pređe, postoji granica koja treba godinama da se fiksira, tako da nije isto goreti na Superklasiku i nije isto goreti na redovnom kolu Belgijske ligi petkom u 20 časova. Jer ćeš ispasti smešan. Sve to stoji, ali negde mora postojati. Moj početak karijere obeležila rečenica starije kolege koji je rekao što sjajan gol, što je izvrstan, nije to izvrstan gol, oni primaju dobru platu za to. To može 56. 57. minut, 58. kada on daje gol sa 9 metara, nije tako. A nije tako. Čovek koji je jednom otišao na rukometni teren, jednom ako su mu štinuli sisu, meso, jednom ako je pao, znaš kako sam pao na betonu na Sinđi kad su mi postavili nogu, ja na pivotmenu kad sam počeo da treniram, mislim, ja sam rukometno zanemarljiv, imao sam tu sreću da me puste u Sinđi, da osetim tu ljubav, da zavolim rukomet. A znaš kako sam pao i kako sam kupolu dobio čvorugu ovde, da nisam znao, pita me, si dobro, ja vičem, dobro sam, idem ka njihovom golu tamo. Šta hoću ti kažem? Znači I onda kad dobije pivotmen loptu i rastrgne dvojicu, šta, ja neću da kažem da je dobar gol. Ma nemoj, molim te. Prođe kroz 300 kila mesa. Pa šta, to je za mene frigidnost. Ja ne kažem da je to ispravno, nego ja samo kažem i mlađe kolege koje dolaze, sve ću da podelim sa njima. I čitao sam komentare posle Superklasika, da sam drekavac, da kvarim ugođe i to. Ali, evo, za iskreno ću ti reći, ako ćemo statistički, to je 1:8. 8 koji nešto drugo su videli. I meni najviše smeta ako, filozofija postoji manjak emocije. Umerenost da. Možemo da odlučujemo koliko je to, ali manjak emocije zato što sport i predstavlja iskazivanje emocije na najbolji mogući način. Čak i kod uzdržanih sportista njihov uspeh, a on čak i ako ne pokaže osmeh i ako uradi nešto hladnokrvno i sve, ali ako je on pogodio bez daška znoja jednoručni backhand tamo pa pokaže ovako, druže, ja skačem prvi, aplaudiram to. Šta mene pokreće da gledam Engleska-Iran 3 sata, pošto sad sa ovim produžecima, ako nije emocija. Mislim, ja ću druge stvari da radim zato što moram, a to sam seo da gledam zato što volim. I zato neko treba, ko me vodi kroz to, treba isto tako emociju da ima. Mi smo se sad našli da je to tako. Imaš razne, sad da ne bude da sam Mislim, ne radiš u pekari, mislim. Ne, da ne bude da ja propagiram sad, ima raznih stilova i ljudi su se izgradili kroz razne stilove, ali dinamika mora da se oseti. Sad Krsmančić zabode jako u jaču stranu, ovaj padne na dupe. Gol Krsmančića. Pa ne može, druže, pa ne može. Pa ne, razumeš me? Znači, neke stvari ne mogu da ostanu tako, a opet imaš varijantu gde nekad mora da bude uniformisanost i profesionalnost, jer ne kao određivanje, nego jednostavno nije primereno u datom momentu, nije sve ni sad kolokvijalni izraz da odmah skačeš, bravo majstor i to, ali sve što sam radio u svom životu, nije bilo da sam noć pre toga smišljao kod kuće i želeo taj scenarij da bi to rekao. Nego tako se nacrtalo u datom momentu i to je izašlo iz mene. To mogu da garantujem, to je jedna od stvari. Nekome se dopada, nekome se ne dopada. Nekome recimo, evo imam primer sad u 12. godini. Ja sam dobio, pošto fudbal nisam radio 5 godina i onda sam bio na Argentincima i sada sam na ligama petice mnogo češće i prošle sezone sam radio Atletico Madrid Villarreal kao jedan od derbija 5. kola, 4. kola La Lige i moj temperament i vibracija je bila od početka jaka. Za nekoga ko gleda redovnu ligu petice i kaže da je to 5. kolo, možda mu je smetalo. I čuo sam kolege koje pišu tekstove i tako dalje. I sad, s te strane, treba da se nađe balans. Sa druge strane, pored gomile nekih malih pravila, koja nisu pisana, pismenost i tako dalje, informacije kvalitetne u smislu da su proverene pod 1, pod 2, da su aktualne i da imaju smisla, emocija je najvažnija stvar.
Da. A reci mi, talenat, gde si naučio tako da pričaš? Jer se to uči, jer se to nasleđuje od oca, majke, jer se to... Evo, družio sam se davnih dana, mislim, družim se i sad, s obzirom da je čovjek sad stvarno u rukometu, Drago Ćosić, top klasa komentatora, mislim, evo, čovjek koji je opevao sve najveće hrvatske pobede, opet će neko da to shvati ovako ili onako, ali Drago Ćosić je klasa, tu nema šta, nije na HRT-u iz razloga koji su dobro poznati, mogu da se googlaju, sad je u HRS-u, ali davnih dana kad sam ja bio klinac, a imao sam priliku nešto da ga vozim pred Evropsko 2012. i tako dalje, i pitao sam ga kako. Mene ne zanima komentatorski posao, ali šta je suština? Kaže, suština je kod mene bila to da svako večer završavam s knjigom. Znači da bogatim rečnik i da svakom ko mi je ušao u redakciju HRT-a sam rekao čitaj. Da ne pričam da je rukomet koji nikad nije igrao učio tako što je išao na hrvatski DIF, pa je slušao semestar ceo i tehniku i taktiku i praktiku i sve jasno i tako je čovjek učio, usavršavao se i za toga stoji veliki predani rad. Naravno, kad uđeš u HRT, tu su i neke mogućnosti da dobiješ uđeš u jednu instituciju koja ti daje težinu, da ti možeš tako i jednu perspektivu, da ti možeš to da postane što jeste i da on radi sa lica mesta sve najvažnije mečeve i to naravno proizvodi motivaciju i emociju drugačiju i tako dalje. Kako si ti stekao svoje kvalitete? Nemoj da mi pričaš da ih nemaš, jer ti si za mene ozbiljan govornik, jedan od retkih ljudi, ja to ne mogu, evo, mucam, ubacujem po štapalice, ti si čovjek kome misao je ovde, a u narednoj sekundi izađe kroz usta. Pa hvala ti na tome, ali vratit ću te baš na to. Samo što ja ne radim dovoljno. Intenzivne godine onog perioda srednja škola i osnovna škola, pročitana svaka lektira plus jedno preko toga, mi je omogućilo da u nekoj bazi ostane vokabular i onda, eto, jedan od kvaliteta je sklapanje nekih rečenica. Nije to najbitnije, to je, možda smo se mi prepoznali, ti i ja, ima tu još par ljudi koji to primete, kao što je tvoje pero, kad ti dobiješ priliku na peru, pa tvoja kolumna ja sam malo sporiji, da. Da, ali tu je sav kvalitet iskazan i onda shodno tome nisam ja mogao samo gledajući televiziju i tako nešto doći do reči, knjiga mora. I svaki put kada, bukvalno sad, kvalitetnije spavam, kvalitetnije živim i dođe neka knjiga, opet rečenice idu mnogo lepše i tečnije. I dešava se da sam budem na sebi ljut, dešava se da zapletem jezikom i tako dalje i u brzini nekad, zato što je već nešto smišljeno u glavi, a izleti mnogo brzo, ne bude idealno, ali mora postojati neka podobnost za ovo. Mora. Kada to kažem, ima mnogo stvari koje se steknu rutinom u kabini. Prvo, savladaš strah od tog, savladaš strah od komentatorske kutije, savladaš strah od zvuka koji ti odlači pažnju, pa zvukova koji se mešaju. Imaš opciju da čuješ internacionalni feed. Razumeš me? Ako je signal iz Mađarske, čuješ Mađara, ako je signal odavde, čuješ, ako je to čuješ Engleza sve vreme i tako dalje. Ali mora postojati neka podobnost u tom smislu da možeš da izazoveš reakciju i da možeš da sklopiš rečenicu. Ne kažem sad da je ovo sveto pismo, ali baš to što si rekao, ne može baš svako da radi. Nisam ja ni lekar, nisam ja ni rudar, nisam ni medicinar, ni to, ali ne može baš svako i... Prvi ja ne mogu. Ja sam to znao. Mislim, bilo je opcije da nekad u životu nešto, ali ja znam, na primjer, da nisam za taj posao. Ja osjećam to. Znam da ne bi bio dobar. Da ne bi bio dovoljno dobar, verovatno. Dobro, ali dao si nam na drugom polju, tako da... Dobro, da, ali televizija u tom smislu nikad mi nije bila kao, nisam se ni kandidovao tu da bude. Da, jasno. Pa... Pričamo o talentu, nastavi, izvini. Pa ajde sad, ja ne volim tako da pričam, ali moralo je nešto biti, evo, baš kako si, drago mi što si to pomenuo, zato što jeste. Nisam zadovoljan koliko sam knjiga pročitao u životu. Zbog znanja i zbog svega. Pod 1, pod 2, ono što jesam je napravilo dovoljnu bazu da mogu da izbaratam. I onda to dođe negde kao, ne znam, da igraš u krštenicu, valjda. Kako prolaze prenosi, tebi je jezik sve spretniji da bude u kontaktu sa mozgom, da to ide kako treba. Sem kad dođe do zamara materijala, toga ima na kablu. Hiperprodukcija, to... Ne čekate prenos za 4 dana, pa kao sad ti spavaš i... Radiš make-up. Pa zato, da me niko ne shvati pogrešno, zato
kolege sa javnog servisa nekad zvuče baš iza svega, zato što kampanjski mora da sprema nešto. A ti na kablu nemaš luksus da propustiš. Sve što propustiš te skupo košta, jer ti možeš da prikriješ nekom oku. A šta ja tebi da prikrijem kad ti je život rukomet, slušaš prenos i ja nisam pročitao na sajtu Magdeburga da je Gisli produžio ugovor i tako dalje. Znači na kablu nemaš taj luksuz. Čak i da se trudiš da budeš onaj atipičan, znači da nisi onaj koji stalno čita i to, nego kao u hodu pa blefiraš. Ne možeš, vučete jednostavno. Jer te primora. Ti sad znaš da je Gisli taj koji igra 30 minuta na srednjem i nema ga. Kako nisam pročitao vest? Mora da krene guglanje, razumeš? A on ako nije radio 6 meseci, njemu Gisli ne predstavlja ništa. On će da kaže, evo, na srednjem beku 30 minuta igra ovaj. I onda na kablu, kad si sportski komentator, koliko je dobro, toliko i loše, zato što bude odvučenog vremena posvećenosti, budeš u materiji jako. A evo danas, mislim, mora širina da postoji, evo danas si prepoznao Švarcmana na tribinama. Ima toga. Možda i onaj drugi bio desno, ja ga nisam prepoznao. Imao sam komentar jednog komentatora RTS-a, pošto znamo se svi, koji je rekao na rukometu možda kažeš to je baba od ne znam koga, to niko ne zna. Zna 2 ljudi u zemlji, a kad je malo ozbiljniji sport, onda moraš da se čuvaš. Malo i odgovornost drugačija, u zavisnosti od sporta i od težine, prenosa i svega. Ali recimo Paris Saint-Germain je uživo gledao ove sezone ili prošle Evan Fournier. Znači on im je bio prvi čovek na ovom evropskom prvenstvu da su igrali finale, jako imao loš učinak, i on je bek New York Knicksa i, pojavi se u Pierre de Coubertin dvorani i sad je glupo, ide i kao treba da bude, ima i širine i do toga. Ja imao sam tu sreću, nesreću kao god da sam dobio podelu posla, da mogu nešto da prepoznam iz borilačkih sportova, iz automoto sveta i tako dalje. Dobro, radiš, aj sad, slušao sam te na NASCAR-u, slušao sam te na IndyCar, nemoj još NASCAR, molim te. Dobro, šta si sve radio? Boks, argentinski fudbal? Pa nisam ja na kraju napravio mnogo široko. Jer ti je bitno da bude širina, jer bi poludao, evo kao što sam ja poludao posle 15-16. Naše uredništvo, što ja poštujem, veruje u užu specijalizaciju. I onda treba mi da radimo široko, jer ne možemo da imamo specijalistu za svaki sport i svaku granu, kad se nešto pojavi. Ali ako treba posle 10 godina da budeš prepoznatljiv po nečemu, ja ne bih išao dalje. Znaš šta ja volim da kažem? Voleo bih da dočekam godine da sam Neđa Kovinjalo, koga pozdravljam ovim putem sad stvarno od srca, Nedeljko Kovinjalo, zato što je on u jednom trenutku na javnom servisu radio rukomet, sve po potrebi šta treba, i radio je fudbal. I to dobar fudbal. Znači imao jedan... Kačio atletiku na kraju umesto Duška, ja mislim, Koraća. A to je nešto drugo, ali, ja sam napravio paralelu s ovim jer je krenuo moj put tako. A što se mene tiče, krenulo je u jednom trenutku da se širi mnogo, kad je bilo za prvi honorar, fiksni honorar, stabilno, da postaneš deo redakcije, da ne bude samo rukomet i tako dalje. I otišlo je od rukometa, fudbala, automoto sadržaja koji je isto širok, preko borilačkih sportova gde sam radio i MMA, i boks, i Muay Thai, i tako dalje, Muay Thai, šta god. Šta god da si mi rekao, nemam pojma šta. Nebitno, tajlandski boks. I onda sve te stvari ti prošire malo. Pored toga što sam još morao da odradio sam jednu odbojku svetsku ligu, da mi kažu da sam se dobro pripremio, ali sam morao mnogo da se pripremam, i imao sam triatlon. I mislim da se to moje podlači. A imam kolege koji nisu više na areni, koji su tu da su već dvocifren broj zakačeni. To ti ide po hijerarhiji. Znaš, gušterski, tad sam ja bio gušter na neki način i onda, kažu ti samo to i to treba da radiš, snaći ćeš se i tako dalje. Dobro, a najslađe stvari su? Najslađe stvari za mene je da nisam se ugojio koliko sam se ugojio i da nisam malo grozio štitnu žlezdu i tako dalje. Najslađe stvari su za mene rukomet, kada sam sa Stevanom, kad delimo to, i Argentinci. Argentinci su krivi za kilažu zato što... A nisu, kriv je moj karakter. Kriv je manja karaktera kad šta? Dobro, ali disciplina i vremenska razlika te terala... To je terala te na nedisciplinu. Nisam se snašao tada i onda ovo je jako ozbiljna stvar. Znači, za sve mlade momke koji u jednom trenutku
shvate da su se predali svom poslu mnogo, da su izgubili korak, ja ih odmah savjetujem, vodite računa o sebi. Znači, zašto se tako lako ulenjiš i onda nađeš izgovor za ovo, za ono, ustao si u 2 popodne, nisi ustao u 2 popodne, ne znaš gde si i tako dalje. Zato što si radio prenos do... Pa recimo, ono, kad se pomeri sat i sad ne mogu da setim da li kad je kod nas zima, kod njih leto, to su oni termini kad Copa Libertadores kreće u 2:45, ona udarna utakmica. I onda, znaš, ti si blesav kad završiš prvo poluvreme. Ti izvučeš na adrenalin, izvučeš na neku kafu, izvučeš neki Snickers i kad dođe ona pauza, ti se učauriš i kad treba drugo, lele, kad krene, vidiš da, brate, mora lopata iz mozga da ide. I ako te oni ne upale dole na terenu, a često bude ono držalica, čuva se svako svoje. Čekaj, koliko je ljudi u zgradi u 3:30 ujutru? Pa u Sava centru više, da, ali tada jedno tehničko. Jel naručiš buđenje na početku drugog? Pa ne, ali bilo je situacija da sam izlazio iz noćnih prenosa i da sam spasavao kolege koji se ne probude za, ne znam, neku Australiju i tako dalje i to. Toga je bilo, ili neki jutarnji prenos. Radio sam, bilo je dragih boks prenosa u ono noćna američka revija i to. Tako da, ali Argentinci su me tako upotpunili da sam se poistovetio i ja smatram da takav fudbal treba da bude i dalje. Znači, ne znaš ga, trudiš se da naučiš više, ili ga znaš, nije bitno, ali 100%, u kosku, u meso. Zašto su meni Argentinci mnogo draži od Brazila? Gledajući fudbal, Brazil ima tu dozu nadmenosti. Ja biram kad igram. Ja biram kad je pozornica dovoljno velika, ti pokažem sav raskoš. Toga vamo nema zato. I onda, znaš, kažu svi su oni vatreni i tako da, jesu i žene i ovo, ali ne znam, odeš na Vélez Sarsfield i kroz onu žicu, stari stadion, kad vidiš onu baku, pa ja bi prvi. Evo sad mi se knedla skupa, ja bi prvi. Pitaćete. Spomenuo si Brazilca, evo sad da se autujem, kad sam pričao da nisam teo da budem komentator, naravno da sam razmišljao o tome. I moj prvi pokušaj ulaska u medije. Dobro. Hvala Bogu, završio se ovako ili onako, ali nebitno. Bilo nas je 400 na TV Politika 2003. godine uzima Brazilsku ligu. I sad ideja im je bila da naprave 2 para muško-žensko. Stara Politika, ono. I 400 nas je bilo na onom audiciji. Ja uđem među 10. 5 ženskih, 5 muških. I ne uđem na finalni. Ali je bio onaj razgovor, kao prvo si nešto ispričao, nemam pojma, u studiju, ok, zovu me oni posle 5 dana, kao tu si užem izbor, super, dođemo na razgovor i sad sedimo i kao, šta znate vi o brazilskom fudbalu, o brazilskoj ligi? Pazi, 2000, ovo je internet, početak, ludilo, mislim nije početak, ali realno početak. Šta znaš o brazilskoj ligi? Znaš, svi ćutimo. Pa znamo, postoji Rambo Petković i da je Pele igra u Santosu i to je to. Šta da znam, prijatelju? Šta bi mogao da znam? Gde da nađem te informacije? Upao si u eru gde si mogao dođeš do informacija. A zamisli... Slična situacija. Nisam ja čovek koji je išao pre ovog posla i hodnicima veličajući istoriju argentinskog fudbala. Ne. Ja sam neko ko je osvedočeno najviše vremena utrošio gledajući Premier ligu i nacionalne timove i onda se ta teza promenila zato što rukomet sam gledao najviše reprezentacije, klubska scena nije bila toliko u ponudi i onda sam se inficirao toliko na dnevnoj bazi, uvek me zanimala Bundesliga da saznam, da pročitam rezultat. Jer uvek je bila, ne ta predrasud, nego je bilo na značenje da se zna šta je Bundesliga u rukometu. Ali kada sam dobio priliku isprva onako znajući šta je veličina Boki, Rivera i tako dalje, Ivan Radulović kao urednik u tom trenutku, odnosno šef komentatora, je pravio neki raspored i ja sam dobio da radim Copa Sudamericano. Znači to su tip fudbalski počeci. I ja vidim da se namešta da možda u četvrtfinalu, pošto ja sad radim prvo, drugo kolo, u četvrtfinalu igraju Boca River. I ja onako šeretski, malo polu bez hrabrosti, ali kao ajde da probam. Rekao, eto, ova noć, rekao, počeo sam da radim fudbal, kako to ide, ok si, snašao si se, tako dalje. Oni odgovaraju i ja kažem, ide ova Sudamericana, rekao, kad tome, rekao, ja je radim ovo, a bilo bi dobro, rekao, ako dođe do četvrtfinala da mi daš River i Boku. Nema problema, bit će. I tako se otvorila era
Tako se otvorila era i na šta se desi bude najplodonosnija era u istoriji rivalstava. Zato što bilo je verovatno i upečatljivijih, ne znam, kad je bio na Stampedo, kad su ovi poginuli, kad su se ovi selili pre 100 godina i tako dalje, ali u ovoj eri su igrali prvi put finale Libertadoresa. Znači, to dok su još uvijek bila, dok je bio dvomeč, imali su onaj suzavac sezonu 2 ranije, toliko puta su se sreli na međunarodnoj sceni, a mi smo imali prava za Argentince da ja imam u biografiji preko 15 superklasiku duela. Tako da to je baš onako brojka a nije fudbal samo to. Iako je 70 i nešto anketiranih ljudi u Argentini izabralo Boku i River. Ako me razumeš, na procentu stanovništva. Gledao sam neke procente koliko navija za koga. Boca, River, pa dosta pad Independiente, Racing. Ali Rosario grad, 1.100.000 stanovnika, stadioni sa 45-50.000 mesta, nema igla gde da padne. Je se San Lorenzo vratio na svoj... Ne, San Lorenzo je... Su oni otkupili to? Ne, nije još uvek to rešeno. Oni jesu kupili zemlju. Ali projekat kao projekat ide jako sporo. Je bio supermarket, tako. Da, vojna hunta, sve kako su oterani, prvi velikan koji ispao u drugu ligu. I oni su kupili, tipa tako su učestvovali da recimo Fabricio Coloccini ima 2 kvadrata. To je vest koju sam ja čitao na taj način. Šta se desilo posle, nisam siguran. San Lorenzo izvukao 100.000, mislim, 100.000 ljudi je izašlo na ulice, navijača San Lorenza, u znak protesta ili želje da se klub vrati istorijski u taj Boedo naselje, tako, gde je bio taj stadion prvi, pa su oni oterani iz tog naselja i oni istorijski žele se vratiti tu zbog nečega što je vezano za fudbal. 100.000 ljudi je izašlo. Kod nas ne može da izađe takve stvari 15. Ne, mnogo se ozbiljnije shvata sve, mnogo ozbiljnije to do lokalnog pekara i mesara koji su dobri, funkcionalni, a kad dođe dan fudbala, naš, ne poznaju se, neprijatelji su. San Lorenzo ima tu tužnu sudbinu, šta se desilo i prvi velikan koji ispao niži rang i to, i oni imaju najmanji status po broju trofeja i svemu, ali su oni nekako uvek bili, aj tako da kažem, avangarda, zato što uvek im neko pronese neki glas. Znaš, aj sad da ne idemo to, ali Novak Đoković se fotkao i na bombonjeri i to, ali ima njihovu člansku kartu. Viggo Mortensen je u jednom trenutku odrastao tamo, navija za San Lorenzo. I Papa. Aktuelni Papa navija za San Lorenzo. Saznaje kako izađe, pita gardu tamo šta se desilo, koji je rezultat i to i tako dalje. I stadion planiraju da je nazovu po njemu. Novi, nepostojeći. I oni imaju onako baš jednu grupu navijača koja onako, znaš, kad imaš navijače koji su po nečemu prepoznatljivi, ovi su vrlo kreativni. I onako... Lepe su boje. I onda, znaš, ta azulgrana i to. A druga stvar, njihov veliki problem je Baja Flores naselje gde se sada nalaze. To je sad priča koju sam pominjao u prenosima, stara već par sezona. To je jedno od naselja sa najvećom stopom kriminala u Buenos Airesu. I njihove utakmice trpe onaj udarni termin, jer je mnogo teže obezbediti bezbednost učesnika koji dođu na stadion ako bude u večernjim satima. Jer ima džeparenja, krađe i svega, i onda ako ti dođeš sin, porodica i odeš u Baja Flores i završi se u 11 i kreneš kući i ko zna koji tamo uličak, tamo vamo, sokak... Da li je ostao auto čitavi, da. I bude problem. I onda, pored toga kako su sudbinu oni doživeli i pored toga gde se sada nalaze i pored toga što ono zdanje bude popunjeno nikad, u smislu i kad su veliki ovi dueli, oni napunenu svoju ogromnu tribinu, koja ja mislim da ima preko 15.000 ljudi samo na onoj gde su najvatreniji navijači, ali ovo ostalo bude praznih stolica. I onda shodno tome ja verujem da je od tog interesa da se vrate u Boedu. Kakvi su ludaci, najbolje govori ovaj podatak, spominjao sam ti ga, pre emisije smo komentarisali to, da je Argentina zabranila odlazak 6.000 lica na svetsko prvenstvo. Po raznim osnovama. Od krivičnih dela, ovakvih, onakvih, baras, bravas i razni, čak i do neki ljude su zaustavljali, odnosno stavljali na tu crnu listu koji ne plaćaju redovno dečji dodatak. Mislim, svašta su iskoristili da bi učinili ovu priču pristojnom u Kataru. A znamo da su ubijali međusobno, pa u Južnoj Africi su se navijači Argentine su ubijali međusobno u Cape Townu. Ako dođe ko treba da dođe, tamo će biti svega i svačega. Samo, mislim, rigorozni su zakoni. Koliko su organizovani navijačke grupe, to je, recimo, Independiente, mislim da u ovom trenutku, barem
da li nije zaštićeno od strane medija, ali porodica Mojano, otac i sin, oni još uvijek su Independijente, možda sam sad propustio da li su možda izgubili izbore pa odlaze, ali u ovoj eri toliko puta su dovođeni u vezu sa vođama navijača, da je, ne znam, viđeni su tu i tu je bio štek sa novcem, sa oružjem, sa tim, tako da imaju jako ozbiljnu scenu koja to može da organizuje, da dođe do sukoba, do bilo čega, to je baš... Baš u državi. Vidi, u tom smislu ako idemo dalje, oni već ne znam koliko godina, to je od onog smrti navijača Lanusa, nema gostujućih navijača i tako dalje, ali Brazilci i kao veći po broju sve imaju ekstremnije primere. Znači baš ekstremnije primere. Od one stavke gde drugari koji su mi putovali u Brazil, svi su im rekli samo šorc, majica i $10. Ništa, pasoš, sve će ti uzeti telefon, pasoš, novčanik. Do toga zabadanje šrafcigera u ruku, skidanje sata ili prilazak sat, izađi iz kola, to ekstremniji su, veći su i to, ali opet mislim po ovoj osnovnoj posvećenosti nekako ovi i slave i pate drugačije. To je moj utisak. Da. Jel ti draža Boka od Rivera? A ne, nešto, to mnogi me pitaju to i onda kao... Evo, pitam te, ti draži River od Boki? Ne, i onda kao izbjegao si odgovor. Ne, Boka je mističnija zbog svega, jer onaj stadion nema ko mi nije rekao, stvarno je tako kad je prazan kao da zidovi govori. Nisam bio, otići ću, posvedočit ću, imam želju da napravim dokumentarac koji će biti gledan, praćen, YouTube-ovan, šta god, da probam, da sprovedem u delo ono iz mog ugla šta bih hteo. I s te strane, ali ja moram da kažem da u ovoj eri imam veliku naklonu za Marcela Gallarda. Kako je razmišljao, imao je on dosta trenerskih propusta u smislu kad neko analizira šta se sve desilo, ali to je čovek koji je prihvatio klub nakon što se vratio iz druge lige, ok, Ramon Diaz je osvojio titulu, znači stabilizovao je klub, ali on je doveo do toga da bude prvi koji uzeo 2 Libertadoresa, da izbaci preko 30 klinaca iz prvog tima, da se od tih 30 proda 10-15, da sad ovu dvojicu izneguje što su danas bili zajedno, Alvarez i Enzo Fernandez, da bude prepoznatljiv u jednom trenutku, da kad gubi sa posedom lopte i tako dalje, znači ne ono da je ponižen i tako dalje. I onda u tom smislu to mi je pomešano. Imam za i protiv jedno i drugo. Jer nemaju ni jednog igrača, ni jedni ni drugi u sastavu. Ima River, Armanija, s tim što se tu lome koplja, to ti je velika prašina u javnosti u Argentini, zato što Agusti Rossi ima mnogo bolju sezonu i omogućio Boki da osvoji ove trofeje kao jedan od najzapaženijih, golman. A Armani je dobio na konto toga jer je on bio na prošlom svetskom prvenstvu i onda ga poznaju tu i verujem da nisu to hteli da... Reci mi, je lista bežanija u Evropu, je to spas, je to kao kod nas Partizan, Zvezda, samo da dam gol i palim preko? Znaš šta je jako zanimljivo? Sad vraćam ja na jednu tezu. Ja, čitajući njihove medije, nijednom nisam pročitao ko ima kolika primanja. To kao da je uvredljivo, valjda kako narod živi, da se o tome piše, ili to njima ne predstavlja neku stavku, ko me razumeš, znači, pre ili kasnije ti u nekom tekstu nađeš, ne vrednost transfera, nego on bi trebalo da prihoduje Mozart kod nas i tako dalje. I onda shodno tome došli su u situaciju da im Brazilci beže nikad više, klupski, i za sada ne samo Evropa, nego oni biraju MLS, Meksiko i Brazil kao sledeću temu i destinaciju, čak toliko su osetno primanja veća da im je to sledeći iskorak. Da ne mora da se desi Evropa, to sam hteo da kažem. Zato Brazil dominira u Libertadoresu poslednje 4 godine. Ne može da se poredi šta imaju Flamengo, Palmeiras i Atletico Mineiro u ovom trenutku. A ovi zaostaju, pa su opet pojam za Argentince Atletico Paranaense, Internacional i ostali. Mada i kod njih imaš ove sudbine kako šta su doživjeli Gremio, Cruzeiro u jednoj istoj eri, druga liga i to, ali šta Flamengo, platežno trenutno Flamengo je najpopularniji klub, ubedljivo. Flamengo, Palmeiras i Atletico Mineiro trenutno platežno šta imaju, to je nedodirljivo za celu Južnu Ameriku. Flamengo ima, ja mislim, sad to su podaci, Google i to, ali ima 42 miliona navijača. Ja sam čitao da su bili preko 30 pre 10 godina, recimo. Znači, to je Boca, River zajedno i mislim, svih 5 argentinskih kluba. Sve. To je to. Dobro. Ćemo na rukomet?
Uvek. Ajmo. Šta ćemo s rukometom? Pa ništa, mislim, ja imam neke novinarske stavove, ne mogu da sudim o tome, za mene u ovom trenutku, a šta god da kažeš, neće biti dobro, ali za mene u ovom trenutku najvažnije da muška seniorska ekipa nastavi putem kojim je nastavila. Ne da me žene, da ne pomisli da me ne zanimaju, ne. Šta više, bio sam tamo, video sam koliko devojke ne spavaju kad dožive poraz, koji su to podočnjaci, koji je to očaj, znači koliko se to lično shvata, koliko je to poraz veliki, znači poraz veliki, one koji imaju dobru atmosferu i sve, i onda to sam video. Nego sad je to neka prekretnica, samo to da objasnim. Što se dama tiče je prekretnica, tek da se nazire šta može biti u budućnosti. Ali za muškarce, mislim da dugo nije bio postavljen ovakav koncept da imaš izuzetnu pokrivenost na 3 pozicije, počeo golman i pivotmen i krila, gde ne treba da strahuješ, da brineš, i onda sve ovo ostalo uklapaš i ideš uzlandom putanjom. I to je za mene najvažnije. Drugo, ne znam u kom smeru će ići preraspodela ulaganja, interesa i to klubska scena. Mislim, to je sasvim jasno. Ne možemo nigde ništa bez klubske scene. Znači, bez ozbiljnog novca. A da budemo bez roaminga, u tom smislu ne može ništa. Ništa ne može. I sad opet kad se vratim, ja to stalno citiram, znači Partizan koji je bio poslednji u Ligi šampiona, ljudi nisu shvatili koliko je ozbiljna situacija, zato što je jedan od najboljih klubova ikada, sa Thierryjem Omeyerom, Danielom Narcisom, Momirom Ilićem, Filipom Ihom, Markusom Almom, Kristijanom Sprengerom, Dominikom Kleinom, Henrikom Lundstromom ili ko već, ko je sve bio, Kimom Andersenom, gledalo 500 ljudi uživo. Tako je. Tada niko nije shvatio ono što je trebalo 10 godina ranije da se shvati. Tada je to zamaskirano nekako tim uspehom iz januara ili šta već, kratko je trajalo. Znači, 500 ljudi... Pričamo o 2012. 2012. Te ljude si mogao da gledaš uživo. I šta sad neko dete koje hoće da trenira rukomet, šta ti njemu da pokažeš ako ne može da vidi ozbiljan rukomet nigde? Nigde. Znaš, a imaš, opet, vraćamo se, dosadan sam sam sebi i drugima, imaš Euroligu 2 puta nedeljno i vidiš svakog beka Milana i Žalgirisa i Barcelone i Reala, i to dete je među 10.000 ljudi koji tu gledaju nešto. U rukometu pelcer ne postoji. Meni je krivo, one priče se setim, Birčević je pričao, on je valjda krenuo na rukomet i onda je gledao Partizan u Euroligi, košarku i ćao zdravo. Tako je. Duge poluge, da ga neko naučio s 9 metara. Možda bi bio bolji levi bek nego što je bio krilni centar. Da se ne uvredi niko, ne mislim ništa loše. Nego pričamo o selekciji igrača i koliko je plodonosno tlo. Ali tebi treba nešto što će neko da pusti baš na TV-u, da vidi da su došli ljudi, da gori, da pozdravi dobar potez i tako dalje. Jer generalno, mi smo, to su svi rekli, mi smo baš za taj sport. I nemam ja tu sad neko rešenje. Tu će sad biti previranje i svega. I sad da ne pomisli neko da ja nemam ništa. I svaka čast i rukometnom klubu Vojvodina za sve što je ovoliko obezbeđeno, što je spojeno i toliko mladih i starijih. Znači, neko izašao iz te, i bez roaminga što su igrali. Napolje oni su uspeli neku decu da naprave. Neki Jovica Nikolić, neki Todor Jandrić imao i drugi put ko Šabac. Ali opet, nekog su i napravili i bez toga. Znači, kažem, svaka čast i trude se ovde. I evo sad ova generacija što je u Partizanu, što su sličnih godina i to tako ima neku perspektivu. Lepa, perspektivna generacija koja će se razbiti samo tako u neuslovima kakvi ovde vladaju. Ne znam šta je, sad da opet, ovo nije upereno, sad mi ne pričamo o pojedincima, ja samo pričam o tome. Pričamo o opštem stanju. Koliko može da se stvari... Ne mogu sad, ja nemam recept, ja sam viđao neke sisteme i to, i žao mi je zbog toga i baš to, znači imam veliku želju da se isprati neki uspeh, verujem u mušku seniorsku reprezentaciju, iako može sve da se promeni posle prve faze, ali može se desiti da dođeš do toga da ako ne izgubiš od Nemačke i ovo ostalo bude dobar dan, da ti na jednu utakmicu dođeš neko četvrtfinale, da se otvori žreb, to je potpuno, to je nebo i zemlja u odnosu na, ne znam, neki drugi sport, šta u tih 60 minuta ako neki banda ili cupara polude u pozitivnom smislu, kažem, daleko smo od toga, treba da gradiš sve, ali mislim da je za neko ozdravljenje najbitnije da tu ostane rezultat, a za mene to u ovom trenutku podrazumeva i Toni Đerona da bude tu gde jeste. Nadam se da svi shvataju da Toni Đerona stvarno napravio jedan ozbiljan pomak u svim procesima što se tiče muške reprezentacije, da
je Nenad Prunčić rezultatski neuspešan i možda u nekom okviru koji ne odgovara igračima koji igraju preko po drugim sistemima i tako dalje, ali je uradio nešto što je hrabro u tom trenutku pod mlađu reprezentaciju. Polomila su se te kola i o njegova leđa i svako, to je jasno. Pitanje je šta bi rezultatski bilo dalje, ali da je Toni Girona došao kao jedna fina nadogradnja celog procesa i da sve to funkcioniše jako dobro i u odnosu na situaciju gde smo bili i kakvi smo bili i kakve smo rezultate pravili, da je ovo sada jedan jako pozitivan proces. I nadam se da, kao i kod Pixija, nadam se da se ništa neće promeniti sa danom završetka svetskog prvenstva u fudbalu ili u rukometu. Jer neki proces je započeo, neke grupe su se formirale, proces ide na gore i ići će bez obzira na taj rezultat da li je 2 mesta gore ili dole. Naša muška reprezentacija i kvalitetom zavređuje da se bori za te olimpijske kvalifikacije. To četvrtfinale nije neka nerealnost i nikom od tih igrača ništa ne pada manje u glavi, nemaju ni jednu drugu želju, ni ideju, ni cilj, nego da ganjaju tu 7., 8., 9. mesto koje donosi olimpijske kvalifikacije za Pariz. Ali moramo budemo svesni da ta reprezentacija isto kao i fudbalska je u takvim godinama gde još može da raste, da napreduje. I sa ovom popunom koju imamo i juniorske reprezentacije, sa ova 2-3 klinca koje su osvojila bronzu na juniorskom prvenstvu i sa još nekim klincima koje dolaze, jer smo mi nažalost sada došli u situaciju da nam decu odgajaju inostrani klubovi, jer mi jednostavno nemamo možda ni znanja, para nemamo sigurno, a to povlači sve ostalo, nemamo svašta nešto da možemo da napravimo jednog Dodića, da napravimo jednog Kosa, da napravimo tako dalje, tako dalje. Tako da nadam se, šta god da se desilo, da proces neće biti prekinut. Optimista nisam u tom pogledu, nažalost, jer poznajem neke i procese i razmišljanja, ali onako, sve se nadam i ovako pesimističan da imamo neku ideju da svi treba da guramo u jednom pravcu, da rukometu bude bolje u ovoj zemlji, iako je u realno podređenom položaju, zašto su i rukometni radnici krivi sigurno, unazad 10-15 godina, što smo tu gde jesmo u odnosu na uspešnije sportove, pre svega odbojku i košarku, ali to je to. Aj, nastavio. Ne, pa samo to sam hteo, odlično si se osvrnuo na to da ne bude sada, nije Toni Girona Gandalf Beli iz Gospodara prstenova, pa je sad došao, nego tu postoji pečat svih. Tako je. Nenad Peruničić je prvi presekao. Ok, je li mnogo nezadovoljstva, je li mnogo, po znacima navoda, sedi glava koje neće tu da sede, ne treba, znači naći ćemo. Prvi je preuzeo rizik. Igrača bez motivacije. I to, platio neku cenu za to, dao je svoj pečat. Pa i ljudi pre njega su, svako je dao pečat i dobrim i lošim primerima, znači to je građeno. Ali u ovom trenutku mislim da kontinuitet ovoj generaciji treba dati s ovim čovekom. I to smatram da je od vitalnog značaja jer može da se ide napred. Drugo što se tiče devojaka, to je nešto što si ti upozoravao odavno, smena generacija ko dolazi s kojim iskustvom, kako i gde, sad neki peh, eto, ko se nije odazvao i to, ali pričali smo koga bi ti pozvao, a da se ne zahvališ već nekome ko je tu. I onda s te strane treba videti sada, podvući koji su kapaciteti, koji su motivi, koje su mogućnosti svih koje mogu da budu na spisku i da se preseče u kom smeru treba da se ide. Ono što sam ja gledao uživo, ovo nisu igračice koje su sad dovedene pa da kažeš da ne postoji atletski moment, ako me razumeš. Znači, to je plod sistema koji je postojao, koji mora biti promenjen i unapređen. Srbija i Slovenija odigraju utakmicu bez jednog kontranapada, a ne mogu da se stave u isti koš. Ne mogu. Prvo polovreme Srbija bolja, ali posle 60 minuta i od onog 52. je bilo jasno da Srbija nema tu šta da traži. Ok, idemo na to, da li je sniman trening ili nije sniman trening. Da li je to presudilo ili nije presudilo? To nikakav uticaj ne može da ima, ja mislim da to samo treba da proizvede još veći inat i veću motivaciju. Druga stvar. Mislim, dovoljno se poznaju reprezentaciji, selektori, ne može za jedan trening se smisli ne znam šta. Ružno je, ako se desilo, ako je to bila ideja, to je katastrofa, to je, mislim, pogotovo što se ljudi znaju jako dobro, i treneri, i igračice i tako dalje, ali to ne pobeđuje. Druga stvar, oni imaju luksus da odigraju utakmicu bez kontra, Srbija nema. I onda, sad mi gledamo ovako, ok, ne možeš više da biraš najbolju decu.
Nije cilj da ti trčiš da se pretrčavaš sa Skandinavcima. I ne možeš. Šta ćemo da uradimo po tom pitanju? Koje ćemo elemente da negujemo? Koje ćemo elemente da negujemo? Je li to vic Krsmančića? Je li to fora? Je li to njegova ideja? Šta će on, kako će on da zabode? Kako će mu polomi kolena i to iz pozicionog napada? Je li to tuča? Je li to Lino Červar? I to ne možemo da radimo više. Ne možemo biti metalurg Lina Červara zato što se diže ruka sada odmah. Znači, ne dižu ti ako si domaći nekog takmičenja, ma i tu više nema respekta. Evo, pokazale su ove Nemice, to je moje mišljenje, Kutler i Merc, nema. Jer EHF neće više taj branding domaćeg seljačkog sporta. Neće da te gura na taj način. Može da bude nekih stvari. Desila se Crna Gora, Rumunija sad. Jeste. Nema šta. Ali to je baš onako da se podvuče debelom hemijskom šta je bilo, ali generalno neće. I onda shodno tome kako negovati stil i kako negovati elemente da budeš konkurentan. To je ogroman proces. To je Sizifov posao. Mene najviše nervira. Mislim, sad, ja sam neko ko prati to na dnevnom nivou. I sad, mislim da tako treba da funkcioniše sport. Mi smo imali jedan olimpijski ciklus koji se završio u martu prošle godine. Devojke, ta generacija nije uspela da se plasira na olimpijske igre, ta generacija koja je 2013. osvojila medalju, ta generacija od koje smo očekivali da bude u Riju, pa je pukla sa Sajom Boškovićem, pa neke nisu igrale u reprezentaciji, Lekić, Damjanović, Tomašević, Cvić i tako dalje, pa su se vratile, pa smo imali dobar rezultat, svetsko prvenstvo odlično, da nas sudije nisu odradile protiv Norveške, ta reprezentacija bi u Japanu 2019. igrala polufinale i napravila i ovako, 6. mesto, fenomenalan uspeh, izbaciš jednu Dansku da ne igra olimpijske igre, fenomenalno, i dođeš u situaciju da se olimpijske igre pomere za godinu dana i odigraš taj olimpijski turnir u kvalifikacijnu džeru i tu se raspadneš. Raspadneš se po milion osnova. Neću da idem dalje. Raspadneš se. Ta reprezentacija se raspala tu. Kad smo očekivali da bude ostvarenje svih snova, ta generacija se raspala. I dolazak Bregara, koji je jedan najboljih, najperspektivnijih mladih evropskih stručnjaka, ja sam zamišljao drugačije. Zamišljao sam da je to novi start, da je Bregar taj koji će da donese ideju kako ženska reprezentacija Srbije treba da izgleda u narednom olimpijskom ciklusu. Nisam očekivao da će on da izvlači repove iz te generacije koja je gotova. To ružno zvuči, ne ružno, ovako ili onako, a ta reprezentacija je dala svoje. Hvala devojke, osvojili ste medalju. Naravno da vas niko neće izbaciti iz reprezentacije ako vi to ne želite ili ako niste prepoznali kao Krpeš, kao ne znam, Slađa Poplazić koja je završila karijeru i tako dalje. Ali uloge moraju da se menjaju. I sad ispade da nam je Novak Đoković najveći problem na srpskom rukometu, jer imamo problema i sa nevakcinisanim reprezentativkama i reprezentativcima, ali čini mi se da su uloge drugačije podeljene od starta, od juna 2021. godine, da bi se to zavrtilo drugačije. Ne kažem, ni u jednoj postavci stvari mi na ovom prvenstvu nismo trebali prođemo grupu. Ne, to je baš katastrofalno. Ali sam očekivao da dobijemo nešto. Opet, možemo se izvodimo vakcine. Šta ako vakcine traju narednih 5 godina? Šta ćemo da ugasimo reprezentaciju ili će da igramo sa devojkama sa 36-7 godina? Mislim, problem mora da se nađe. Nećemo ga naći i ti, ali neko ko je odgovoran mora da ga nađe. Znači, u svu podršku. Mediji bi mnogo lakše podneli da su to iznele Jovovićka, Vukajlovićka sa ulogom od, lupam, 45 minuta, Majkić koja je MVP domaće lige, koju ja očekujem da igra više, da joj se da šansa, pa nisu to bebe, nisu to devojčice od 17 godina. I to je problem, uloga medija. Koje ne zanima rukomet. Pa, koliko još ljudi ovde možemo posedimo da pričamo ovako? Pa, ne može. Koliko još ljudi možemo... Neću da ofiram. Znači 6-7 ljudi može dotle došlo, zato što idu bombastični naslovi debakl. Nije ljudi debakl. Pogledajte plasman skandinavskih selekcija, Slovenije je domaćin. Znači ide debakl jeste zašto je doživljen najteži poraz u istoriji evropskih prvenstava i što je trebalo da bude manje, na svakoj utakmici manja razlika. Ali mene kogod je pitao, to je 3 od 3 porazi. Ne zašto ja ne verujem u devojke, nego zato što su takvi sistemi, takav kvalitet u datom momentu. Znači bile su, ali to je što ti kažeš, šta je zalog za budućnost. Moglo je da se desi suprotno, da si izvukao grupu i da si uspeo Švajcarsku da dobiješ
I da odeš dalje, ali to su onda još 3 utakmice, 60 minuta sticanja iskustva. Znači, nisi imao ni to. Jasno, ali ova reprezentacija je već preiskusna, ovoj reprezentaciji ne fali iskustva. Naravno, i to, ne samo to, nego sad druga stvar. Sad će dođe januar i opet će da me pita 10 kolega. Šta možemo mi? Kolega, ne drugara, kolega. Pošalji ga na Banjicu da vidi Partizan i da vidi koliko ljudi gleda rukomet i neka saznaju kolike plate imaju igrači, pa odmah će im se kasti. Šta da očekujemo u januaru sad? Naši, pročitali, dobili Francusku i sad oni misle to je kao da je Tyson Fury dobio Joshu i sad može ga šamara svake nedelje, pa nije to baš tako. I onda nisu ova dvojica ni boksovala, nego nebitno sad koga je dobio tamo, ali shvataš šta hoću da kažem. Znači, varijanta je takva da ne postoji i oni koji treba da znaju nešto i da nisu usko usmereni, nemaju predstavu šta su dometi. I to je još jedna stavka koja mora se radi. Ne da bi ti napravio alibi za loš rezultat, nego da se zna dokle treba da ide i onda kad je razočaranje javnosti, kad nije razočaranje, znaš, jer se stvara pritisak, stvara se loša atmosfera. Pa crno-belo, znaš, najlakše, pisao sam o tome, najlakše onom tamo u redakciji nekog portala vidi izgubile su, pali, brate mi. Nema nikakvu informaciju. Do raznih struktura je zašto nema informaciju. Do toga da u zemlji nemaš ni jednu ozbiljnu utakmicu tokom godine gde neko može da ode, da slučajno može da se zezne da ode neki novinar, ali da odgleda nešto kvalitetno, da vidi uživo tu Noru Merk, pa da kaže, brate, mi ovakav rukomet ne možemo da igramo nikad. Stine Ofstedal i Nora Merk, to su vanzemaljke i ne treba očekivati. Ali oni misle da je to sve nešto kao, znaš, slično, mi možemo, kao ako mogu odbojkašice, mogu i rukometašice. Nije to baš tako. Mislim, znaš koje su mi 3 najjače utiska iz Celja? Priče. Prvi, uređenost države i neka opšta pasiva, koliko je to normalno tamo. U smislu, koliko je ovde sve, kao što si ti rekao, bučnije i luđe. Drugi utisak, koliko devojke nisu spavale od poraza. Ti podočnjaci, taj očaj, dan kasnije, uzimaš izjave, to da vidiš, zato što nisam dugo bio tu, kad se to dešava, da ti vidiš tu vrstu očaja. To sam proživao. I treće, za mene, gledanje utakmica Švedska-Danska iz prvog reda. Druže, karta za najjači ringišpil na svetu. Tako je. Eto. Ponavljam ponovo onu rečenicu, mnogo mi je žao što Srbija ne zna koliko je rukomet jak sport. Jer nema gde da ga vidi. Što nikad Beograd nije vidio Nikolu Karabatića u punom izdanju, što nije vidio Ivana Balića u dresu nekog Portlanda, što nije vidio Barcelonu, Makuca, ekipu Diku Mema, da dođe Dika Mem u Pionir, da vidite vi šta je to, kakav je to sport. I nažalost neće vidjeti još dugo, jer jednostavno ne postoji uslovi za to, klubovi su takvi kakvi jesu i u svu ovu pomoć države koja je bila, ajde sada da ne sakrijemo neke infuzije data tokom korone, nešto, ali za profesionalni rukomet, za ozbiljan klub koji će da ti bude stub reprezentacije, mislim da jednostavno ne postoji ideja kako će to da se reši. Mi smo sad došli u situaciju da nam juniorsku medalju su izneli deca koja su stvorena u inostranstvu. I još mnogi će biti stvoreni u inostranstvu. Evo ga Mitrović, desni bek, braća Cenić u Barceloni, klinci koji tamo postoji igrači. Oni su iščupani iz srpskog rukometa 14-15 godina i ko zna koja deca u budućnosti će biti iščupana. Evo sad dobijem poruku od Tonija Čolini, izviđača, da mu dolazi neko srpsko dete na probu. I neka ostane, i neka postane ono što je postao Miloš Kosa. Jeste. Ali očigledno mi nemamo ideju, ali to je sve lutrija, ono, kao odeš u inostranstvo, ode dete u inostranstvo, pa daće ili neće. Ma da, ti ćeš možda zapamtiš poruku ako mu se put otvori, ako bude rada, truda i eto. Za 5 godina daće Bog, eto ga. Tako da nisam optimista, u suštini prepoznajem različite procese u muškoj i ženskoj reprezentaciji. Ženska reprezentacija mora od početka. I mislim da je izgubljena godinu i po dana, da su izgubljeni. Da smo ostali zaleđeni u uverenju da ćemo nešto mi još. A ovo prvenstvo nam je pokazalo da mi ne možemo više. U ovoj strukturi i da je bolje biti 15. sa 10 igračica od po 20-22 godine nego u ovoj formi, a da ove devojke svaka čast, mislim,
Ja sam s njima proveo godine i stvarno ih volim i poštujem i znam koja je to muka. I ako ti izračunaš da je neko u reprezentaciji 10 godina, po 40 dana, pa to je gore nego vojni rok u JNA. 400 dana da ti sediš po nekim hotelima, oni ljudi misle to putovanja, neka nešto. Sediš tamo u trenerci reprezentacije, raspadaš se, povređen si, čitaš komentare po sajtovima, da ne pričam i da ne psujem. Tako da to nije tako sladak život, a velika je, naravno, velika je čast da budeš deo toga. Kažem ti, one neispavane noći i to koliko se to teško podnosi, možeš samo da se osjećaš. Zato mi je žao, ja sam to istakao. Da. Dobro, svetsko, sad smo ga ugasili. Znači, dajte jedan crni barijak ovde da zamašemo. Nije baš tako, nego meni malo i izraz lica u tih... Setni smo. Ne, pa okej, bit će nečega nekad. Setni, nekako zabrinuti. Pa, tako nekako. Mislim, ništa ne može da me iznervira, osim moje porodice. Ponekad dece, kao što može rukom. Tako da, obično sam u depri ovih dana, nije mi dobro. Ja imam taj benefit, evo iskreno sad, kada uđemo Stevan i ja u kabinu i kad krenu da se jure Magdeburg i Kiel, zaboraviš gde si. Pa ja sam išao sad na psihoterapiju u Ljubljanu da gledam Norvešku i da gledam Francusku i da prisustvujem toj Crnoj Gori koja je napravila neverovatan uspeh. Svakim čast. Mislim, sa tolikom bazom, šta god pričali, imaju podršku Peđa Bošković, drugi čovjek, ljudi, oni bez igračica izlače ovo čoveče. U zemlji koja ima 50 seniorki ukupno. Mislim, to je neverovatno. To je stvarno fenomenalno i mislim i taj naboj i to sve što donosi. To je čudno. Dobro, ajmo Poljska, Švedska. Ko je tu gore? Viđen? Nema šta. Za mene Evrokupova EHF, kako je Danska odigrala prvo kolo sa Španijom. Ako si svi odazovu i ako to bude to... Mislim da samo ona neka njihova uzdržanost gde ti Balkancu vidiš kada je pregoreo, u smislu kada je zasićen. Kod njih negde možeš da poistovetiš da je energija ista i onda ne možeš da očitaš na licu. Ako tu nema zasićenosti, ako tu materijal ide da oni izgrizu, Danska mi opet najpopunjenija sa ovim dečkom koji radi na sebi, vidjet ćemo kako će se vratiti Gicel koji je novo čudo. Igra malo pogibiljan rukomet za sebe u smislu tog intenziteta, ali doneće toliko benefita posle ovog hirurga, razumeš, sa loptama i koji onako deluje hladno frigidno kao hirurg. Mikkel Hansen za širu publiku. Mikkel Hansen, Matijas Gicel, svi ostali, da, ja sam sad u ovim našim vodama. Da, idemo, moram da razmišljamo. Ali Danci popunjeni, oni su gore. I sad šta se dešava? Da vidimo kontinuitet evropskih prvaka. Kada sam se ja čudio onomad, kada sam predstavio... Šveđana. Da, Šveđana, evropskih prvaka. Kada sam se ja čudio onomad, kako nema Lukasa Nilsona, kako nema... Sve se tačno znalo. Znači, znalo se zašto su tu Max Dari, zašto su Lagergren, zašto Sandel, zašto Klar, zašto Gottfriedson jedini iz te plejade, zato što tad nismo znali ko su Klar i Sandel i dalje, još nije stigao do Olborga i tako dalje. Sve se zna, to je taj sistem. Znači, stigli su gde treba da stignu. Znači, njima je samo pitanje ko je zdrav od golmana, zato što tu nemaju baš tu slobodu. I to je to. Je u haosu, da. Tako da Španci mislim da polako silaze sa scene, to jeste mnogo, ono što je Vujović rekao da taj čovjek živi samo rukomet i to je veliko bogatstvo zato što će on izvući maksimum. To je kao da imaš rezervne delove i ti opet napraviš vrhunsku slagalicu. To je snaga, ali ja mislim da ako Danska bude na svom vrhuncu sa takvom popunjenošću, njih vidim najviše gore uz Šveđane. Pa sad... Dobro, a gde sebe vidiš za 10 godina? Jel zamišljaš sebe kao komentatora od penzije? Pa, bilo je momenta kada se osjeti veliki nivo zasićenosti, kad pomislim da mi treba predah, ali tada i 5 dana odmora pomogne, jer se brzo poželiš kabine. Lepi je rad sa lica mesta jako, potpuno drugačije, mnogo više troši jer te integriše nekako svi oni zvukovi i to što moraš da podigneš glas i sve troši drugačije. Imaš veću odgovornost, pretpostavljam. Jeste. Ali imaš neki benefit šta možeš da vidiš što reditelj ne može odmah da ti da i da izvedeš zaključak i da pomogneš i da prepričaš auditorijumu. Vidim sebe i dalje u tome za 10 godina, ali isto tako vidim sebe u nekim projektima koji će mi probuditi ili odnegovati ljubav prema novinarstvu za dalje.
Šta? Iskreno, mislim da bih voleo da napravim par reportaža za svoju dušu. Jedna od tih podrazumeva da Stevan Stevanović i ja obiđemo za početak srpske igrače u velikim klubovima i da to bude bukvalno putopis, jedna interaktivna mapa kako smo išli preko Segedina, Vesprema, do severa Nemačke i naravno rukometne Mekije Medine zvane Sparkasse Arena, Wunderino Arena, kako god hoćeš. Wunderino. Znači, sever Nemačke da se vidi, da odemo da vidimo gde je taj Draško Nenadić, evo kada izađe u Flensburg, kada izađe iz svog stana. Makedonija, restoran. Sve to, znači jedan putopis takav i naravno ono što turistički i dokumentarno za svoju dušu, to je Argentina, mesec dana života, zato što nije samo Buenos Aires. Svaki od onih stadiona kojem sam svedočio noćima i noćima i noćima i da nađem tog pekara u gradu gde je rođen Che Guevara, gde je rođen Lionel Messi, koji ima grb Rosarija i da nađem tog mesara koji ima grb Newell's Old Boysa i čije se majke poznaju od davnina, žive u istoj ulici i koji se mrze 2 puta godišnje do smrti. I da ih pomiriš. Ne ja da ih pomirim, nego da ih snimim i kad se mrze ta dana u godini i kad su dobri svakodnevno. Super. Želim ti to da bude tako. Želim ti stvarno bude tako. Bio si super. Bio si gost kakav se poželiti može i znam da pripadaš odabranom društvu kako mi ovde skupljamo. Hvala ti. I to je to, ništa. Puno zdravlja, puno svega i puno dobrih prenosa i zdravlja. To. I ja tebi i ti meni. Za 10 godina, to. Dobro, ljudi, ništa. Ovo je bio Kontranapad podcast. Ništa. Bilo je svašta i fudbala i rukometa i novinarstva i tako dalje. Kako i treba da bude. Hvala vam i vidimo se i čujemo se i gledajte nas. I da, subscribe-ujte se, nikad nisam rekao, ali evo prelazimo 1000-arku, bilo bi lepo da rastemo zajedno. Prijatno.